Veliki pozdrav ljudi, dobrodošli u četvrtu epizodu Hat-trick podcasta, ovoga puta nešto drugačije. Filip Marković je na zasluženom odmoru, sada mu je preko potreban gledajući kakav je bio klubski vikend, odnosno kako je odigrala jedna dotična ekipa u najvećem engleskom derbiju, no o tome ćemo nešto kasnije. Sa velikim zadovoljstvom mogu da kažem da danas imamo posebnog gosta i unapred hvala na izdvojenom vremenu. Glavni odgovorni urednik portala Mozart Sport, savršena osoba Dejan Stanković, slavno ime i prezime, da rekapituliramo sve što su srpski timovi pokazali na međunarodnoj sceni, ono što ih očekuje. Malo da vidimo spisak Dragana Stojkovića, najava Lige nacije i ako se dotaknemo i klubskog vikenda. Dobro nam došao. Dobro vas našao, nažalost nešto o tome kako smo igrali u Evropi nećemo dugo vjerovatno da pričam. Pa eto, nažalost, ali ajde kratko samo malo. Imali ste burno leto, portal radi jako, sad ste imali ovaj završetak prelaznog roka, kao i uvek jedini gdje možemo da ispratimo te neke stvari, kao što recimo do tančina prelazni rok Engleza i to. Jeste umorni, kako ide, su prošli odmori? Odmori nisu prošli, umorni smo i od Evropskog prvenstva i olimpijskih igara, ali dobro, valjda sad će to za nedelju dana malo da se stabilizuje, pa posle ove reprezentativna pauza, ova nama znači koliko i futbalerima koji nisu reprezentativci. Verujem. Ajmo ovako, Crvena zvezda, prvi meč protiv Bode Glimta, nije bio sjajan utisak, na kraju moglo biti ubedljivija prednost domaćina, moglo biti 2-2, ali onda u revanšu potpuno drugačija priča. Izgleda da se obelodanilo i domaći teren, i atmosfera, i temperatura, i potpuno drugačija postavka utakmice. Daj nam neko viđenje tog dvomeča. Ja sam baš pričao sa nekim kolegama iz Norveške koji su me zvali. Prvo oni su bili potpuno uvereni da prolaze, da su bili mnogo bolji u prvom meču. I da budemo iskreni, po onome što smo gledali u prvom meču, to je bilo vrlo s osnovom takvo razmišljenje. Međutim, to je ono što se, baš se sjećam da sam jednom od njih je rekao, a druže, ali moraš da znaš jednu stvar ovde kad je Liverpool gostovao sa Jürgenom Kloppom, one sezone kad je osvojio Ligu šampiona, Jürgen Klopp vadi Trenta Aleksandra Arnolda, doduše tada sa 18 godina, posle 45 minuta, zato što dečko ne zna gde. I ta Marakana kada se zagreje, zaista jeste jedan specifičan teren u Evropi, možda Turci, možda Grci, možda Legija da napravi nešto slično tome, a nisam siguran. Zaista je neki jedinstveno onako doživljaj i sada kad neko dođe iz norveškog prvenstva koje, ok, ni malo ga ni ne podoštavam, kvalitetom je verovatno negde tu kao naše, ali prosto nisu navikli na ovo i ta nesrazmer onome što je Bode prikazao tamo i vamo je bila više nego očigledna. A onda opet imaš s druge strane potpuno drugačiju zvezdu. I ovo je baš izgledalo dobro, baš smo pričali posle toga kako ti je lakše nekad kao novinaru da radiš posle takve utakmice, znaš, ti sad imaš onaj recimo Partizan protiv Genta, mislim, nisu ti dali nekog osnova da ih hvališ, da pišeš, a vamo možeš da pišeš naravno o tome kako Vladan Milojević, što je Darijan i pisao, jer kako Vladan Milojević iz svakog, kako ga nazvao, zvezdin panoramik, stvarno kao da svakom da neki napitak, ono, kao u Asterixu i Obelixu i da svako igra s nekom neverovatnom snagom i najbolji fudbal života što smo sad videli, a drugo imaš gomilu igrača koji su stvarno odigrali skoro perfektne utakmice, znači od Nasera Džige kome skandira dobar deo stadiona, što je, mislim da je to neka privilegija koju smo mi malo zaboravili da cenimo, to je toliko retko u Srbiji postalo da to sasvim dovoljno govori kako si ti odigrao. Ti ako pogledaš sad kome si skandirao, to je jako mali broj ljudi u poslednjih 10, 15, 20 godina. Imaš Spajića koji odigra perfektnu utakmicu, imaš mene oduševio, mali Ognjen Mimović, ok, ti si još mali, imaš 20 godina, tek ćeš da budeš ono što treba da budeš, ali se sećam baš one, recimo, scene jedne kada, ne znam, Hvan drži loptu, a Mimović stoje na drugom kraju terena, ne sad skroz sam, ali onako diže ruke, traži loptu, svaka moja lopta išla napred, pozadi, vrlo korektno, uz veliku pomoć Olajinke, koji je isto odigrao dobro. Mislim, kad pogledaš celu utakmicu, svi su bili na nekom svom maksimumu ili blizu maksimum. Mirko Ivanić je meni odigrao sjajnu utakmicu, baš sjajnu utakmicu, malo suha zbog nekako zbog Džige i svega drugog, pa možda malo ljudi zaboravili da pričaju o njemu, ali on je krio loptu na nekom zavidnom nivou, jel? Tako da, to što je Zvezda pokazala je ozbiljno popravilo, mislim, atmosferu, ambijent u klubu, oko kluba, podiglo malo, vjerovatno, očekivanje i ambicije pred
početak je ove nove Lige šampiona, ja iskreno, da budem skroz iskren, ne bi bio nešto posebno razočaran ni da je Zvezda ispala u Ligu Evrope, jer bi tu izvesno bio konkurentan za neke dalje faze. Sad, posle ovog žreba u Ligi šampiona, imaš čemu da se nadaš, ali ne možeš, naravno, mislim, nemamo mi pravo da ovde iz Srbije da nešto sad pretimo i obećavamo. Mislim da Zvezda nema taj neki rezultatski imperativ u smislu da mora da uđe u baraž, da mora da bude... Teo sam na ovo da se nadovežem samo pitanjem zbog nekog putokaza za budućnost. Razlika Zvezdinog nastupa u prvoj i u drugoj utakmici. Znači, da li je neophodno bilo da se toliko defanzivno postaviš u prvom susretu, odnosno, ovo sam hteo te pitam, da li su stručni štabi igrači videli koliko mogu, pa je zato izgledala između ostalog druga utakmica tako, posle onog prikazanog u prvom meču, ili je moralo da bude tako od početka? Ovdje smo ovakvi, a na Marakani ovakvi. Ja, gledaj, verovatno negde između, znaš. Ja ću da pretpostavim, opet mi sudimo uvek o Milojeviću na osnovu onog što je prikazao u prvom mandatu u Zvezdi, a to je stvarno bila situacija takva da ti nisi imao neki izbor, znaš. Tebi, recimo, prošle godine kontre trči Bukari, tebi su trčali Milić i Vukanović, sve dužno poštovanje njih, to nisu te brzinske sposobnosti, jel? Tako da verujem, opet možda grešim, ali verujem da Milojević jeste hteo da malo u Norveškoj bude smirenije, da to bude neka nula, da ti dođeš na Marakanu, pa da tu oni se jelu čaure pod pritiskom Norvežani, što se na kraju i desilo, jel? Sad možda se to malo otelo kontroli, možda ti nisi hteo baš toliko da im daš loptu, ali prosto kad uđeš u neku mašinu, ritam protivnika, onda bude malo teži. Ta veštačka trava jeste drugačija podloga i zaista pravi veliku razliku, to znamo i po Srbiji. Mi smo baš prošle godine pravili anketu igrači Super Lige, gde vole da igraju, gde ne vole da igraju u Srbiji. Sad tebi, recimo, svaki stari fudbaler, svaki stari kapiten, svakog kapitena, svakog tima smo pitali, svi su rekli Voždovac. Izuzimam Ivanjicu i Surdulicu, koji su loš teren, pa su loš teren tada bili. Ali Voždovac baš zbog veštačke trave. Sad ovi mlađi su možda više navikli, oni nisu čak imali tolikih nekih zamerki na veštačku travu na Voždovcu, stari jednostavno ne vole. E sada, to što se, iskren da budem, ja nisam očekivao ovakvu dominantu Zvezdu u revanšu. Očekivao sam potpuno drugačiju Zvezdu. Nisi jedini. Očekivao sam drugačiju sliku, da to, ali sam očekivao malo ravnopravniji meč da bude otprilike kao ono u Norveškoj. Ovo je bila jednostrana utakmica skroz. Ovo je igralo se samo ono što Zvezda želi. Mislim, prilično dobro. S tim da opet kažem, nemoj da se zalećemo da sad kažemo da je bode, ne znam, tim iz trećeg šešira Lige šampiona. Znači, ovo što ti sledi je ipak neki nivo iznad, značajno nivo iznad, i opet moraš da računaš na to da neće baš svaki tim, ne verujem baš da će Barcelona nešto da se preterano uplaši. Možda i hoće da se uplaši Marakana, ali će to da prebrodi za 4 minuta, ako se to i desi uopšte. Znaš, kvalitet prosto, modern fudbal, taj domaći teren ti više ne znači toliko koliko pre 30 godina. Zato su ostalom i ukinuli ovo pravilo gola u gostima. Ajde odmah da se osvrnemo na rivale. Dakle, 19. septembar, raniji termin, Crvena zvezda Benfika, pa gostovanje Interu, gostovanje Monaku i 6. novembra potencijalni spektakl, isti dan kada je savladani Liverpool u toj skorijoj prošlosti. Onda Zvezda dočekuje Stuttgart, gostuje Milanu, dočekuje PSV i gostuje Young Boysu. Sve od 19. septembra do 29. januara. Kako vidiš, ajde prvo ovo, kako vidiš novi koncept Lige šampiona? Činjenica da će se igrati do 29. januara. To mi se ne sviđa. Mislim da generalno fudbala ima, sporta, toliko da čini mi se nekad, na kraju krajeva to možeš da vidiš i po poseti na zvezdinim utakmicama u prvoj, to jest interesovanju, ne po poseti, stadion je pun, skoro uvek, pa je uvek pun, ali po interesovanju u prvoj, drugoj, trećoj, četvrtoj, petoj, šestoj, sedmoj evropskoj sezoni. Drugo, znači, te januarske utakmice u Srbiji, ok, zvezdin teren super, ali šta znam, bit će neki minus, jel? I pride tebi dolazi to u jeku pauze, jel? Gde ti nećeš imati takmičarsku utakmicu mesec dana i to će sigurno da ostavi nekakav trag. Nemoguće je da ne ostavi. Tako da mi se iz zvezdinog ugla to što traje do januara ne dopada, iz zvezdinog igračkog ugla. Financijski će to doneti više para, naravno da je tu uprava kluba zadovoljna. A sam format, mislim, ja jedva čekam da počne, znaš, kao što sam jedva čekao i ovaj žreb da vidim, pa ne možeš ni da ga pratiš, znaš, kao gledaš, super ti je zanimljivo i sada te pitaju, ono, ne znam, izađe ti
protivnici Manchester Uniteda, ne znam, već sledeći kad si iščitao, ti si zaboravio ovo prethodno, ne možeš da, znaš. Tako da niko ne može da zna kako će to da izgleda. Ja stvarno mislim da će bude prilično zanimljivo, posebno kad dođe do tih nekih četvrtog, petog, šestog kola, jer će stvarno, moja neka procena, na kraju kraja UEFA-ina procena, svako morati da gazi, jer cenim da će to biti ono 2-3 boda, jedna pobeda te digne 3-4 mesta na tabeli, a ta 3 boda mogu da odlučuju da li si 7, dakle ideš direktno, ili 10, ili si 23. ili 25. Onako, prilično očekujem da bude zanimljivo, bar u ovoj nekoj prvoj sezoni. U stvari očekujem da sezona svaka bude interesantna. Šta je moja dilema i verovatno svačija, dugoročno, da li će to da odvoji ovu neku top klasu Evrope, jel, od ostatka Evrope, ili će to da bude možda malo veća šansa, jer ti kad pogledaš i ovu staru Ligu šampiona, pa smo mi svi po navici nekako braniš nešto tradicionalno, jer fudbal jeste tradicija, jel, i onda sam imao priliku da radim intervju sa ovim ljudima iz Super Lige, sa onom kompanijom A22, i oni ti daju kontrargument, sve ok, vi igrate Ligu šampiona, sve više i više od kad je Platini ono promenio, da se malo lakše dolazi, ali ti u četvrt finalu si imao, ne znam, 3 kluba, ne znam, Zenit, da li si imao jednu sezonu, oni prijako su, ili čak one Kiprane, možda kod Ivana Jovanovića. Da, Ivan Jovanović. Uvek se vrte isti klubove, znaš. I u staroj Ligi šampioni su se vrtili isti klubove. Sad da će ovo da ih još više odvoji, jer ti sada nema teorije da izbaciš Real iz, mislim, Real i Simon, i do sad šanse da ga izbaciš, sada će to još više da odvoji taj gornji dom od ovog nekog donjeg, ili će to negde da se približi, što ne verujem. To je dilema za novi sistem Lige šampiona, Lige Evrope već ne, tu mislim da će da bude onako prilično zanimljivo, iako ajde, ne toliko atraktivno, zato što nemaš te timove, opet, to je ozbiljan nivo futbala, baš ozbiljan, Liga Evropa mi se jako sviđa. Možda je ovo, mislim, ne možda, nego mnogi tvrde da je ovo pokušaj UEFA da što više odloži ili stopira projekat Super Lige, da bude tih više derbi mečeva, da ovi bogatiji dobiju razlog da više karata prodaju i to, ali meni je ovo uzbudljivo za sada, jer ja sam rekao, ja sam malo onako staromodan tip, dok ne probam sve da vidim, pa kako bude išlo, ali ovako je delovalo uzbudljivo i obećava, eto, gospodin Laković je rekao baš u kameru da oni se nadaju da poslednje kolo može da donese toliko dilema nerešenih, odnosno da bude toliko takmičarski nabijenih utakmica koje će nešto odlučivati. Da li je to tako, vidjet ćemo. Na kraju krajeva može ti donese milion evra sad, ako ti pobedom u poslednjem kolu, čak i ako ti ne znači ništa, skočiš sa, ne znam, dobijaš one akcije za plasma na tabeli, skočiš 3 mesta, to je otprilike 750.000 ili verovatno i više. Hoću ti kažem, svako će da ima razlog. Da. Meni to deluje zaista super trenutno. Sad niko od nas ne može da zna kako će to izgleda kad se krene. Recimo, ajde sad, šta se meni ne sviđa iz novinarskog ugla, koje doduše verovatno navijače ne zanima mnogo, ali mislim da će njih da zanima, sve su ti utakmicu 9. Imaš ona 2 odvojena rezervisana termina koji će da budu utorak, sreda, četvrtak za Ligu šampiona, u ostalim kolima, jel, igraće se utorak i sreda. I sad ti ćeš, znači, imati otprilike 9 utakmica u 9. Znači, ti gledaš jednu. Da. Ili gledaš, kako se zove, malo mi, ajde, kad već praviš ligu u ovom sistemu, malo bih, mada je to mnogo teško, ali malo bih možda gledao čudi me što nisu bar razdvojili na 2 termina, pa da bare možeš da pogledaš jednom nedelju 4 utakmice, ovako ćeš gledati 2 i to je to, to mi je onako malo zbunjujuće, nama će bude ozbiljan problem, znaš, kako ćeš ti to da pišeš sad, koju utakmicu radiš, ne možeš da ih radiš svih 9, nije izvodljivo, ni jedna redakcija u Srbiji nema toliko novinara, a sa druge strane, naš, ranije si to nekako po grupama delio, sad ovde nema, znaš, bit će onako izazovno. Jeste, to je, o tom segmentu nisam ni razmišljao. Zvezda ima 3 utakmice u 15 do 7, ali generalno procentualno će mnogo više biti u 9, to što si rekao. Sve, da, sve je, malo, znaš, kad imaš toliko, nekako bih ja to više delio, ovo sada, to mi se ne sviđa, eto. A s druge strane, mislim, može da mi se ne sviđa ili da mi se sviđa, ti nemaš neki prostor tu za manevar. Ti moraš da to organizuješ u ta 2 dana, niko neće ti igra u 5, jer ne mogu da stignu navijači, i onda je to neko iznuđeno rešenje, samo što mislim da ćemo je u suštini mnogo manje gledati, jer ćeš,
ako ti taj dan igraju, ne znam, Real i ko već neko veliko, svi ćemo gledati to, preostalih 7-8 utakmica ćeš da proletiš na highlightsima, jel? Tako da tu, to mi se eto možda malo da nisam baš oduševljen. Ajmo da pređemo konkretno sada na Zvezdine rivale. Ne znam šta ti više odgovara, da se konkretno bavimo rivalima ili da zaokružimo prelazni rok. Ono što mene najviše zanima, vi radite na tome svakodnevno, ne znamo ni sad kako će izgledati Zvezdin sastav u trenutku objavljivanja epizode. Kako nadomestiti odlazak Hwanga i da li je to rešivo, nerešivo? Šta ti misliš da sve može da se unapredi gledajući Zvezdine resurse i mogućnosti da se ne ide u neke bajke, da ti budeš konkurentan u ovako teškom, zahtevnom zadatku? Mnogo teško. Mislim da Zvezda sada ima i financija i ima i volju da se otvori kao nikad do sad za nekog igrača. Ja verujem da bi sada dali 7-8, možda i 10 miliona evra za igrača, kad bi znali da je to taj. Jer ti sad i da dovedeš nekog od 10 miliona i znaš ti koji je to hype, ti si ono ubedljivo najskuplje pojačanje u istoriji kluba, onda bi bio pritisak neverovatan. Da daješ 6-7 miliona za nekog, vrlo je veliko pitanje da li taj neko samim tim što je nešto sitno skuplje od onog što si platio za Hwanga može da bude bolje od Hwanga. Meni je Hwang igrač za luto srpski fudbal. To je luda sreća da se on posađao s Olimpijakosom baš u tom trenutku, da je Zvezda svaka čast izvrsno reagovala, brzo na vreme, ubedila ga i džentlemenski, kao što mu i obećala, ga pusti da ode u Holandiju. Ali suštinski taj igrač je nešto što ti ne možeš da garantuješ, da ćeš da dovedeš, čak i da ga... Ne verujem da posebno sad, dok je kraj je prelazna roka, ti sad se eto pominje ovaj Solihull Mejta iz Benfike kao jedna od opcija, on mislim da nije registrovan, čovjek koji je nekad koštao pre 5 godina, mislim, 12 miliona evra, da ga je platio Torino, pa otišao u Benfiku za 6 miliona evra, ali znaš, nešto on liči sada, da li može da igra taj nivo Lige šampiona sada, u ovom trenutku ima 30 godina, ili kogoga god da izabereš na kraju krajeva, to je onako da se uklopi odmah, imaš do prve utakmice, koliko, 20-ak dana, manje, znači baš problem, Hwang je neviđen igrač, mislim, po meni, ako gledaš trenutak u kom je stigao, verovatno najbolji igrač koji je igrao u ovom prvenstvu, možda je Natho bio bolji fudbaler od njega pre 10 godina, ali u trenutku kad je stigao, to je po meni najbolji stranac koji je igrao ovde. I to mislim da nećemo, ne, takvog igrača sumnjam da ćeš dobiti, čak i da ovo nije nikakva kritika Zvezdi, prosto... Naravno, očekivanja su nerealna. Očekivanja su nerealna, sad, da pogodiš nešto najbliže tome. To je sad onako, znaš, pride, ajde, prošle godine si ti ostao i bez, to je, imao si Stamenića i Hwanga, sad si izgubio prvo Stamenića, pa Hwanga, znači opet kogod da bude bio, to treba neko novo igravanje i šta ja znam... Veliki problem za Zvezdu, baš veliki problem, jer je on igrač koji je pokrivao možda najveći deo terena tu u smislu i iznosio loptu i davo neku energiju i ritam i onako jedan modern fudbaler koji ti možda nije da te kupi svakim potezom, ali onda kad se bereš sve vidiš da je on u svakom sekundu bio koristan, pride onako rizik sa njim je skoro nepostojeći, on ne greši, on onako baš kažem, zaluto za ovaj fudbal, da u tim godinama na nekom vrhuncu karijere, blizu vrhunca karijere, ti dođeš u Super ligu, to je veliki uspeh Zvezde što je uopšte uspela da ga dovede i mislim da je on dugo u navijačkoj javnosti bio malo podcenjen, jer je taj modern tip fudbalera koji ti sad ne vrti loptu, ne radi biciklicu i šta ti ja znam, ali ti radi sve što treba da radi. Ali ima dobar lažnjak. Ima sve što treba da ima, mislim, za tu poziciju stvarno, i drugo, taj mentalitet njihov je... ono što ljudi ovde vole, da je on veliki radnik, da neko kada obavlja svoje, treba teći nazad, napred, sve, uvek je tu, savršen fudbaler. Pa da, i gledajući s te perspektive, ne pojavljuje se svaki dan mogućnost da kupiš igrača, sad navodim primer kao što je Liverpool završio posao s Kjezom, da ne ulazimo u to da li je potreban ili nije, nego pričam samo o tržišnoj vrednosti, šta ima u biografiji, tako da, pred Zvezdom je veliki izazov da se nešto uradi. Šta kažeš za raspored? Mnogi tvrde da je uprava jako zadovoljna zato što dok bude onaj najveći voljni moment publike, a znamo da je nestajao, znači da se niko ne uvredi ovim, znao je da padne interesovanje iako igraš elitno takmičenje,
Dolaze ti Benfica i Barcelona, znači imaćeš u prva četiri kola tri prvaka Evrope, dva atraktivna gostovanja i u tom nekom smislu kako vidiš Zvezdine šanse da se dođe do bilo kakvog bodovnog salda, odnosno sigurno ste pravili neku projekciju, vi ste takva redakcija, vi ste to pravili dok ste pisali tekstove, onda kad ste otišli na piće da pijete kiselu i ovaj Coca-Colu, vi ste posle toga pričali isto to. Pa me zanima koji je neki kolektivni utisak vaše redakcije, a šta ti lično misliš? Jesmo pričali, ali znaš kako ti to kad sednem i kada pričam. Ako misliš da ćeš krenuti da kažeš jesmo pili Coca-Colu, izmeni. Jesmo, pili smo i Coca-Colu, ali ne, mnogo nedoumica zato što je sve novo. Bez šale, znaš, nije to sad ti imaš ono dve utakmice s Young Boysom, pa kao ako bi im tamo otkinuli bod, a ovde pobedimo i ne znam ja šta. Ovo je baš mnogo drugačije. Meni se recimo s navijačke strane, to što ti kažeš atraktivno gostovanje, mislim da ovi hardcore navijači nisu zadovoljni kalendarom, zato što ako pogledaš, recimo imao si prošle godine gostovanje Young Boysu, imao si preprošle godine gostovanje Monaku, imao si Milan kad pre dve i po tri godine, znači ideš sad dva puta da igrati, imao si Milan na kraju krajeva i košarku protiv Armanija prošle godine, čini mi se. Što znači da su to četiri gostovanja koje si već obišao vrlo nedavno, a pride Young Boys i Monaco i nisu baš nešto atraktivno gostovanje. Da. Govorim s navijačke strane ove Ultras. A Benfica tu može da bude malo zanimljiva, ne znam koliko ljudi znaju, mislim, ovi navijači veliki znaju, oni su u nekim prijateljskim, bratskim odnosima sa navijačima Hajduka i Splita i tu ja očekujem da će bude malo atraktivnije što se tiče tog dela, a što se tiče fudbalski rasporeda, opet mnogo mi je teško da pričam o tome. Znači, tebi su svoj poslednji, evo, podsjetim, Young Boys ti za kraj i pre toga Stuttgart, ali tako? Jeste. Znači, odnosno, PSV kod kući ti je pretposlednji, na januarski meč. Ti suštinski, znači, može da se desi vrlo lako da ti odlučuješ u poslednjem kolu protiv tog Young Boys. Da, je to će, teoretski, ti dobijaš tri boda, skačeš dovoljno na tabeli, kažem ti, bez takmičarske utakmice, podloga nezgodna. Vrlo, vrlo sve nezgodno, ali realno ćeš tada odlučiš. Mislim, nećeš ti dobiti Benfiku i Barcelonu, Inter, pa tako oteći. Znači, možda nekog dobiješ u ludilu nekom, ali realno, šta god da se desi, ti za neki eventualni prolaz igraš sa Young Boysom. Mislim da je neizbežno da se to desi. E sad, što znači nekakav rezultatski motiv, ja očekujem da ćeš imati, zato na kraju krajeva ova nova Liga šampiona i novi sistem i pravljen da bi svako imao šanse do poslednjeg kola da prođe ili da nešto uradi i da se zato bori. Ali da li ćeš ti zadržati tu navijačku, taj žar, to će zavisiti od pre toga. Znači, šta si uradio? Ok da izgubiš od Barcelone, naravno, ali nije ok da izgubiš, da to bude debakl, da se apsolutno ništa ne pitaš. Jel? Tako da sad to će zavisiti kako se pokažeš u tim prvim utakmicama. Ja mislim da ovaj put, ovog puta, neće biti ono kao prethodno dva puta u Ligi šampiona, posljednji put, kad se zaista videlo da ti nemaš šta tu da traži. Ne kažem da ćeš dobiti Barcelonu, Inter, daleko od toga, sve su to bolji klubovi, taj PSV me malo plaši, iskreno da bude mnogo, mnogo dobar tim. Benfica, znaš, sad trenutno to ne izgleda kako treba, izgubili su od Famalika i mislim igrali nerešeno sa Morirencom, to je u prva četiri kola u Portugaliji, skandal, maltene, ali ta Benfica, ako ćemo realno u top 20 klubova Evrope dve decenije unazad. Pa čak ja nisam srećan što je došlo do promene, zašto će ekipa da odreaguje na promenu u stručnom štabu baš pred Zvezdu. Pa to ti, mislim, ko ću ti kažem, taj klub će se namesti. Naravno. Samo je pitanje da će se namesti u narednih 15 dana ili će se namesti u oktobru, a ona će se namesti. Namestiti. I to je klub koji svake godine izbaci igrača od 50-60 miliona i očigledno oni tamo nešto rade. Nama je davno pričao baš Nemanja Matić, ima to još dok on igrao pre 10 godina, tamo ti trening gori nego utakmica, jer ti dođe 30 ovih Brazilaca, Argentinaca, Afrikanaca koji se bore za svoje mesto pod suncem i oni grizu. Jel? I to je ipak neki nivo iznad, značajno iznad, mislim, to je top 2 ili 3 kluba u ligi koja je 6. ili 7. u Evropi već 25 godina. Dakle, nezgodan, ne mogu da pričam o tome koliko ti je kalendar dobar ili loš, jer je prvi put. I sad ti ako izgubiš te prve 3-4 utakmice, jer imaš, ajde, sad smo rekli, imaš znači Benfiku, imaš Barcelonu, imaš Inter, opet ništa nisi izgubio. Znaš, opet imaš te četiri kao teoretski lakše, mislim, nisu baš lake, daleko od toga, i opet ćeš ti, ja verujem, da imaš nekakvog
Znači, taj Young Boys je 3 boda, ti treba skupiš do Young Boysa 5 ili 4. Ne znamo ni mi sad, ne možemo da znamo. Jel, verujem da će toga biti. Znači, da će biti dotle i da ti onda protiv Young Boysa uđeš s nekom, nekakvom minimalnom šancom da, da prođeš. Ne možemo da znamo, jer ti ne znaš ni taj, možda Zvezda bude imala i 2 boda od tada, a možda i Young Boys bude imao 0. I još 6, 7, 8 klubova koji pikiraju da hvataju taj posljednji voz za baraž, tako da jako teško, ne znam sada recimo da li bi bilo gore da si počeo s Young Boysom i sada izgubiš tu prvu utakmicu, suštinski ti si završio sezonu. Da, tebi Young Boys dođe kao baraž pre baraža, zato što... Pa mislim, Young Boys, Stuttgart, to su te ekipe gde ti realno možeš da se nadaš nekim bodovima, ok, možemo mi da se nadamo i bodovima protiv Barcelone, ali realno je da ih osvojiš, da Zvezda osvoji vama. Tako da mislim da teško je proceniti. Mislim da bi najgora bila varijanta da ti odmah idu na početku ti klubovi, ovako malo ćeš da vidiš kako to izgleda, ne bi valjalo da krene baš sa 3-4 poraza, mislim, naravno, a sigurno će biti i takvih klubova, mislim, takvih primjera, znaš, tako da dok ne krene, mnogo teško sve predviđati, znaš, baš kao i što ti kad ti krenula Euroliga u košarci, pa sad, ok, posle koliko sezona već možeš da šteluješ, računamo svi, jel, pobede, poraze i to. Ovo ti je prvi put i ne možemo da znamo, znaš, ti ranije si imao otprilike, ajde, ti veliki klubovi reše prve 4 utakmice, pa posle mogu da se opuštaju, znaš, i mogu negde da dozvole neki sebi kiks, pa imaju da se vade, a sad ovo baš, recimo, mnogo zavisi od toga kako će oni da shvate to. Kako će ti najveći klubovi, da li će oni sve da melju. Znaš, ti kad uzmeš prvi 10 u Evropi, lupamo, oni bi trebalo sve, jel, da pobede sve ove iz 3. i 4. šešira. Mada je tu imao 3. i 4. šešira ozbiljnih timova. Ali ti sad ne znaš kako će to zaista da izglede. Imaće i oni neku utakmicu između 2 velika derbija, imaće, znaš, pa sad da će tu malo da te inculiraju, jer opet potpuno nešto drugačije i mislim, prilično sam siguran će da bude nekih opasnih iznenađenja. Na toliki broj utakmica, na to mora da bude nekih baš nenormalnih iznenađenja. Sad navijači Zvezda mogu samo se nadaju da će baš Zvezda da pravi ta iznenađenja. Da se nadovežem na priču, ajde sad, ti si iz konkretnih razloga rekao zašto je bolje Young Boys kasnije. Sad ako baš pričamo o Young Boysu kako je izgledao u dvomeču protiv Galatasaraja, ne sad, nikako sad. Mislim da su pronašli neku vrstu samopouzdanja, da su iznenadili sami sebe posle svega što su prikazivali u prvenstvu. Tako da sa te strane biće sigurno i uspona i padova, ali biće prilike da se upozna karakter ekipe za nešto što pre nije postojalo. Reci mi generalno, i to je možda nezahvalno za prognozu, od koga očekuješ dosta? Koga vidiš pored standardnih timova u završnici? Odnosno, ajde ovako, ko su ti uski favoriti za pehar, a koga vidiš kao potencijalno iznenađenje da mu se ne pridaje tolika važnost? Uf, mnogo teško. Teško? Pa dobro. Pa ne, baš mnogo teško. Misli, sad da me pitaš već 2-3 godine nazad, ja bi ti rekao, Manchester City prvi za titulu. Mislim, to je već 2-3 godine nazad. Iako će Englezi imati veliku školu da prođu, zato što sad trpe i decembar i januar, a znamo kako njima to izgleda kalendar. Sve je okej, ali to je po meni najkvalitetniji, najuigraniji tim Evropi. Imaš taj Real koji se sad pati, vidimo već neko vreme, ali opet je taj Real kad bude došlo do onog stani paniti, znaš da će oni da budu najbolji što treba. Imaš ovo Barcelona koji izgleda super interesantno, Paris Saint-Germain, ne znam, možda, mislim, meni su standardno već onako godinama, ja to gledam, trudim se da ne razmišljam kao jedno pojačanje ti nešto menjati. Standardno su mi tu sad, posljednjih godina, Real, Manchester City, Bayern, kao neki prvi favoriti za titulu. Sad od dole, to tek ne mogu ni da kažem, recimo, gledao sam sada PSV, baš onako zbog žreba, pa sam onda čak gledao jednu utakmicu ranije, to stvarno izgledao dobro. Ne izgleda baš kao ono Ajax kad je igrao do polufinala, recimo taj Ajax koji je igrao do polufinala, ja sećam da sam u drugom, trećem kolu gledao neku utakmicu, mislim protiv Borussia Dortmund, ne mogu da se setim sad više koga, pa ti vidiš, ja sam bukvalno znao, ok, ovi idu daleko, možda nisam mislio polufinale da će da izbace Real, ali ovo izgleda mnogo dobro. Treba malo vremena da prođe, da se zaletiš, PSV mi izgleda dosta dobro, sad Newcastle, ne znam recimo da li to gledaš, da li je to neko iznenađenje, ok, naravno da mi nije prvi favorit za titulu, a sada on nekom napravi čarlamu,
apsolutno očekujem. Znaš, misliš Aston Villa? Aston Villa, ja zvim. Ovaj, Bolonja mi je, recimo, ajde, to mi je malo dosta slabije. Generalno, kad smo uopšte, ajde, kad smo pričali taj žreb, super sam bio zadovoljan tim gornjim delom. Možda sam teo više Real nego Barcelonu, da bi igrao sa Realom, ipak je kraljevski klub i to. I super mi je i Inter i Milan, nije to ni City, nije to ni Paris Saint-Germain, šta ja znam, ali ovaj donji deo mislim da je Zvezda mogla bolje proći. Apsolutno, pa baš to je. To baš je dosta pokvarilo utisak što se tiče žreba. A ovako što se tiče tih, kako se zove, gore ova tri da su mi najbolja, dole nemam, znaš, rano mi je još, ti svi klubovi koje bi ja smatrao iznenađenjem, to su znači da nisu klubovi iz Liga petice, ne očekujem Brest da nešto uradi, ne znam ja šta, ali ovo PSV koje mi trenutno izgleda super, Sporting izgleda super, znaš, da li će to da izgleda super za dva meseca, prosto mi treba mi neko vreme da to malo onjuškam još malo. Apsolutno. Možemo dalje. Partizan je, nažalost, jedini tim koji je igrao play-off rundu sva tri takmičenja i jedini koji je eliminisan iz tih takmičenja. Daj mi osvrt na njihove utakmice. Čini mi se da je tu bilo, nažalost, konačan rezultat pokazuje šta je stanje, ali bilo je tu mečeva koji su pokazali da je Partizan mogao i više. Da je bilo mirnoće, realizacije. Kako ti vidiš? Nisam siguran. Majke mi, nisam siguran. Ja čak onako mislim da je ti mečevi da je Partizan imao svoju šancu, mislim da je to neki, da je to ono nešto 100 plus posto, to je sad 100% Partizanovih, da je to bio plafon na kome može Partizan da igra. Prosto mislim da je Partizan u mnogo teškom trenutku i da ti sad da uzmeš ona stara priča da ih sad staviš u dres nekog drugog kluba, ti nisi siguran da li su oni drugi, treći na tabeli. Ima, pride, nekako mi deluje da su neki igrači u Partizanu, ne samo ovog leta, nego i ranijih, dovođeni baš da bi ti rešavao utakmicu Superlige, da bi tu bio konkurentan, da bi se rvao sa Zvezdom u borbi za titulu, a da uopšte nisi razmišljao da li ti igrači mogu da igraju Evropu. Aldo Kalulu, ja ne vidim da on može da igra Evropu, prosto ta fizika, to ne možeš da igraš Ligu Evrope, Ligu šampiona, moj utisak, možda greši, naravno. Previše tako nekih igrača koji, ok, možda mogu da ti izgledaju dominantno u Superligi, čak ne izgledaju dominantno u Superligi. Videli smo i protiv Vojvodine, to prvo polovreme, ono je stvarno bilo baš onako dobro da se zabrineš. Ne, mnogo je to loše bilo, baš mnogo loše. Ok, imao si ti protiv Lugana i protiv Genta perioda gde si možda i mogao da postigneš gol pa da prođeš i sve u redu, zaista jesi. Ali si imao periode tako prazne da ti ne možeš više baš da se računaš da ćeš u Evropi nešto da urodiš ako odigraš 15-20 minuta kvalitetnog futbola, što smo kod naših trenera i slušali stalno, super smo bili do prvog primjenog gola, mislim nije to sad govore Stanović, nije ni bitno, a prvi gol u 9. minutu, pa mislim, znaš, moraš da igraš malo neki duži period, malo neki jači ritam, nije ovo bilo dobro i ne mislim da nešto mogu da se žale u smislu kakvu si ekipu oformio, to je to. Kad izgubiš tri utakmice protiv ekipa koja je, ok, Dinamo Kijev je dobar, dosta dobar, ali opet nije to Real Madrid. Ovo Lugano, Gent mene recimo ničim nije oduševio, baš onako neka ekipa koja ne verujem da bi se borila za titulu ni u srpskom prvenstvu. Ovo, i onda to malo, nije se to slučajno desilo, to je Stanović mi rekao, nije slučajno kad ti tri puta uzastopce ispadneš, kada ne daš gol kod kuće, mnogo toga tu fali, znaš, mnogo fali, trkački fali na sredini terena, fali neke, jako su čak bile solidne igre odbrambeno neke, fali i u poslednjoj liniji, fali napred, znaš, svuda imaš da fali, a kad imaš svuda da fali, to znači, ovo mi nekako deluje kao da je nedovršen tim. Jako je kao, ima broj igrača, ima na papiru, imamo formu, smo ispunili, a suštinu neku, nisam siguran. Znači, ne sme Partizan sebi da dozvoli da recimo juče odigra protiv Vojvodine, to je u sedmom kolu koje je bilo, da odigra protiv Vojvodine od prvih polovremena, onako da Vojvodina bez nekog pretranog trčanja, ne na ono elan pa smo zgazili,
da ona bude toliko dominantna da te vadi golman više puta i ne znam ja šta, da Vojvodina promašuje zicere i to onako baš bilo, cijela ta atmosfera oko klubu. E to sam teo te pitam, koliko je oko tog trvenja sve plaćena cena, zato što ne možeš čiste glave da izađeš na teren i... Pa sve je to, mislim, sve je to, znaš, ti ona ide sad, i znaš kakav je Aleksandar Stanojević, pun energije, čovjek koji će ako nešto možeš da se opklediš i da će on da izvuče posljednji atom snage iz svakog igrača i makar ih iscedio do kraja sezone kao krpi, ni on ne uspeva, ni to. I ti vidiš i po Stanojevićevom ponašanju da onako i on je prebrzo pao, čini mi se, kao da je i on psihički onako kao s ovim, ovo ne ide ovako, razumije, takav utisak ostavlja, znaš. Tako da ne može da se ne odrazi. Bukvalno ne može da se ne odrazi i to sa navijačima i ekipa koja stvarno, znaš, sad ti da uzmeš, ajde, kog bi igrača iz Partizana stavio u prvu postavu za jednu. Možda golman, ajde, stvarno svaka čast. Dobro, izuzetna rola i to u kontinuitetu sad već. Reprezentativni golman sa punim pravom, da ga sad staviš protiv Španije da bude prvi golman, mislim, ne kažem i Rajković svaka čast, ono, ne bi se iznenadio i sve je okej. Ali izuzev njega, znači tebi tu uđe natko nešto da te digne pasovima, možda istrči pola sata, a i tad kaskaš, jer ne možda istrči u tom ritmu pola sata. I onda je to stvarno onako problem, imaš Severina svaka čast napreti, nešto donese, izgubiš defanzivno, ozbiljno. I onda je to tim koji ne može da... Ja ne vidim da oni mogu da igraju u Evropu. Znači, ja se onako... baš onako mislim da će da se napregnu da bi bili drugi. U smislu ne da će bude ono Zvezda, Partizan, pa svi ostali 100 mesta ispod, nego da će da baš morati da se dobro oznaju da bi bili drugi. Iako jesu, mislim, jesu za drugo mesto, ali nisu više onako da kažeš, to je sigurica, da. Nego je baš da bude borba, možda je Partizanova sreća, što je TSC posle odlaska Lazetić je užasno počeo sezonu, pa Vojvodina isto promenila trenera, što isto malo govori o tome da mi nekad čini mi se da malo preterujemo sa tim promenama naglim i da nešto ne radimo baš planski, ali generalno mislim će Partizan da se otima za to drugo mesto. Mislim, otima u najsportskijem mogućem smislu. Pa eto, barem neko uzbuđenje, možda nažalost navijača Partizana zagarantovano. Kako komentarišeš žreb Lige konferencije za TSC? Astana, Legija, Lugano, St. Gallen, Gent i Noah. Jako ružan žreb, ako mene pitaš. Jako ružan žreb. Iz koje perspektive? U smislu i neatraktivnost, a težina? I neatraktivni, a i težina. Ok, i pride čak i kalendar. Jer ja mislim da si ti domaćin Legiji. Luganu. I Noah, gde bi morao da uzmeš kao 3 boda. Da se igra ovde, tamo, naš, to je dalek put i šta ti ja znam. A ovi ostali protivnici, užasno, užasno neatraktivni, dosadni, videli smo i taj Lugano, videli smo i Gent, a nećeš ih lako dobiti. U stvari, ako gledamo kako TSC trenutno izgleda, svi su favoriti protiv tebe. Ok, to se možda promeni sad kad Jovan Damjanović dođe. Veliki, veliki problem im je napravio odlazak Žarka Lazetića. Po meni mnogo veći nego svih igrača, ako si menio dosta i odbranu i šta ti ja znam. Ali tačno se videlo, to je primjer da ti vidiš koliko ti znači taj trener. Ja ne verujem da je Klaforić ovaj uspio toliko toga da upropasti za ova 2 meseca, koliko nije uspio da zadrži taj neki pobednički vibe ili neku dobru atmosferu, neku onako, znaš, neku energiju, i onda je to sve otišlo dođavola, toliko da ti, ok, juče Saša Stamenković pravio ludilo na golu, ali ti opet sa igračem više ne možeš da dobiješ mladost izlučena, znači koje je super. Baš loš žreb, u smislu, mislim da ti Astana tamo, jel, šampion, Legija je, jel, Legija, kakva god da je, nije tim za Ligu šampiona, sigurno veći klub i bolji od, kako se zove, od TSC-a, Lugano i Gent izbacili Partizan, koji je opet bolji od TSC-a, kakva god da je, bar za nijancu ili tom nivou. St. Gallen, ajde, da budem iskren, nešto ga nisam gledao, pa sad ne mogu nešto da komentarišem. To su ti sve neki timovi koji su se u svojim zemljama borili za titule, bar.
izuzivam, ajde, Lugano, možda nije, Gent nije, ali su iz jačih liga, ovi što su iz manjih liga su se borili za titule, to su ti uvek klubovi, znaš, koji će da izađu malo onako nabrijani da, ti, da te napadnu. Apsolutno. A TSC, ajde, nula, stvarno ne bi smjela da bude problem, TSC protiv svih ostalih, znaš, lepše bi bilo da odeš u tu Varšavu, da tamo izgubiš sve okej, okay, a da onda ovde dobiješ nekog koga bi realno mogao da pobediš. Sad opet, ajde, taj Legija je umela da su u Evropi u propasti, da se baci sa zgrade ono, na glavu, ali ne sviđa mi se žep, prosto, znaš, kad igraš tu Evropu, hoćeš malo atraktivnije rivale, neka lepša putovanja, nešto, ovo mi je baš onako, baš one ljute kvalifikacije. Da, i podsjetimo, ko ne zna, 3. oktobra startuje i završava se 19. decembra. Liga konferencija ima drugačiji koncept u odnosu na Ligu Evrope. Dve utakmice manje. Da, dve utakmice manje. Tako da, Astana u gostima, Legija kod kuće, Lugano kod kuće, St. Gallen u gostima, Gent u gostima i Nova kod kuće, to je raspored TSC. Ja mislim da je Nova na strani. 19. decembar. A onda sam ja pogrešio. Onda je to super, ali bez obzira. Užasno dosadna, baš dosadna, onako, dosadni rivali, neću kažem grupa, jer nije grupa. Ne možemo, a da se ne osvrnemo malo i na borac iz Banja Luke. Bilo je onako dinamično, bilo je emotivno dosta u pojedinim momentima. Taj duel dvomeč Ferencvaro, što se na kraju u sav trud završilo loše, ali ako ništa drugo, borac je stigao takođe do grupne faze Lige konferencija. E, tu je sad već malo, ne mogu kažem atraktivnije, ali recimo Panathinaikos kod kuće, Apoel u gostima, Vikingur u gostima, Lask kod kuće, Shamrock Rovers u gostima, to je egzotika čista, i Omonija kod kuće, to je raspored borca. Isto, mnogo nezgodna grupa, mnogo zanimljivija. Kakva god da je, mnogo zanimljivija od ove. A opet, mislim da ti Vikingur trenutno prvi na tabeli ili bio šampion, tamo je tabela, ono, prvenstvo 25 kola, ili je bio šampion ili je sad prije na tabeli. Shamrock ti je bio, ti je, mislim, isto šampion. Apoel, ali tako, šampion. Dakle, opet, neke dobre ekipe, razumiš, kakve god, šta god mi mislili. Nije to baš da ti možeš da se kladiš, da ćeš nekog da dobiješ, pa neti nikos, naravno, jači. A s druge strane, znaš, to je sve taj kvalitet neki da ti možeš da se nadaš da svakom čapneš neki bod ili tri. Tako da mislim da će da bude super, za njih baš super, super, onako, sviđa mi se, ta mi se grupa sviđa, mislim, ta lista protivnika mi se sviđa, i ne znam, ajde, da se nadaš, jer ono što su igrali protiv Ferencvarosa, stvarno bilo dobro, znaš, baš onako pristojno, čak i posle one prve utakmice, ja sam gledao ovu drugu, pa misliš kao, sad će da se ipak, ko što se 1000 puta gledao da sad od eksiju klubova, pa ono, sad će u drugoj da se vidi ko je ko. Ne, ovo je bilo stvarno korektno, da nije bilo one velike greške Manolovića, nažalost, desi se, šta ćeš, možda bi to bilo drugačije. Opet Liga konferencije borcu mera, nije za Ligu Evrope, da se ne lažemo. Super jedno iskustvo, mislim da će Banja Luka da bude onako dosta zanimljiva. E pa to njima je iskorak, generalno iskorak. I prikupljanje iskustva. Ne da im je iskorak, nego je verovatno nešto što im je delovalo nezamislivo. Znaš, mislim, kao i većini klubova, kad ti pogledaš u 21. veku ko te izbacivo i šta se sve dešavalo, znaš, grupa je, to je ko sad Radnički Kragujevac, da ti je prošao u grupu, a ispasio od Mornara. Borac je isto imao baš onako bolna ispadanja u Evropi, a ovo je sad onako, si odigrao dobro, znači nisi prošao samo na osnovu toga što si se žreb, to je kalendar namestio žreb za kvalifikacije, nego si se dobro porovao sa nekim timom koji je ozbiljniji od tebe, i na kraju na tom žrebu fino, vrlo fino. Baš ja mislim da je to onako protivnici po meri, moraš u Evropi nekog da pobediš, mislim, ako hoćeš da nešto se napadaš, da ovo, da ono, imaš taj Panathinaikos koji je super zanimljiv, Shamrock je, jel, što kažeš, stvarno jeste egzotika, ono, Island, dolazi ti, oni mene malo plaši, isto, oni vole da trče, mi ne volimo, kako kaže to, jedan drugar, mi ne volimo ekipe protiv kojih moraš da trčiš, tako da, za njih mislim da će to da bude, i ova atmosfera mi se sviđala, onako bila je praznična, prilična tamo u ovom revanču, tako da to na taj ambijent, na tu
na tu varnicu koja se sigurno upalila. Čak ne mislim da će da se u ovakvoj grupi nešto brukaju. Jel? Ne mislim da će sada bude to ono bod dva. Biće tu nešto više, sad ne znamo koliko, ali biće nešto više. Pa nadamo se, generalno sve ekipe pomenute, nadamo se da će ostvariti što više ili barem neke minimalno zacrtane ambicije, ali biće uzbudljivo sve to pratiti, gledati, komentarisati, pisati, podlačiti crtu, analizirati. Nadamo se da će možda biti i praksa da ovo bude minimalan broj klubova u nekoj grupnoj fazi. E sad, ono što mi znamo, čeka nas, da ne ulazimo previše u tu temu, ali nas sad čeka neki pad, s obzirom na to koliko je skupljeno bodova i ostalo, ali ajde, o tom potom to sad nije. Ono što sam hteo da kažem, ova epizoda nije od onih standardnih, u smislu nećemo davati tipove, to ćemo, Filip će se vratiti već sledeće sedmice, kada bude epizoda objavljena utorak, imat ćemo ceo segment. Ono što treba reći, eto, Filip je drugo kolo Premier lige tipovao 9-10. Tu me je nadmašio apsolutno, to ćemo isto kasnije se bavimo time ko je dugoročno uspešniji, i to jako teško drugo kolo gde smo imali 7 kecih dvojka i 3 dvoznaka, i u tom nekom smislu sad se nećemo baviti time, koristimo vreme koje imamo sa Dejanom Stankovićem, glavnim i odgovornim urednikom Mozart Sporta, portala Mozart Sport. Voleo bih s tobom da prođemo malo šta je tebi najviše odjeknulo u smiraj prelaznog roka i kako si uopšte video prelazni rok. Objasni mi malo Sancho, Sterling, kako ti to vidiš, evo samo ako želiš, i onda bismo mogli malo kroz klupsku cenu, jer imam dve te stavke koje želim da te pitam. Iako znam da ti obaveze te usmeravaju malo na druge neke strane. Meni su recimo ako mene pitaš prelazni rok, pričali smo malo i pre, meni su stvarno možda najzanimljivije ova dvojica naša koja su otišli u Championship. To je jedna od stavke koje sam teo te pitam. Idealno, sam si pokrenuo. To mi je super zanimljivo, iako mi se, da budem iskren, ne sviđa. Dobro. Ne sviđa mi se iz prostog razloga, onako sad, ako gledaš istorijski, najviše naših mladih igrača se gubilo kad odu preko i ne dobiju šansu odmah. Znaš, odas potpiše za Chelsea, za City, pa onda ih naravno pošaljate negde u Holandiju, Belgiju, pa onda čuješ one priče, ne voli me naš trener, ne voli Srbi, šta ti ja zna. Naši igrači su mentalitetom takvi da hoće odmah neku šansu, odmah neko priznanje ili šta ja znam. Championship ne mora da bude to. Championship je ono neki rudnik. Ne sumnjam ja da obojica mogu da igraju tamo, i Milan Aleksić i Mihajlo Ivanović, odmah da se razumemo, ali je rudnik, i Engleska nije baš liga gde ćeš, mislim, zemlja gde klinci tako lako dobiju šansu, tako da možda ćeš da se malo načekaš. I recimo, kad baš sam gledao pred ovaj podcast, gledao sam recimo gde su ona dvojica koju smo mi već imali, jel, tamo, bili su veliki talenti, Babić, koji je bio u Southamptonu, ja sećam da ga je Guardian stavio kao, pravio je priču o najtalentovanijem igraču svakog tada premier ligaša, pa je stavio baš Babića koji je potpisao ugovor sa Southamptonom, dok je Southampton igrao premier ligu, a znamo kakva je profesionalni ugovor, a znamo kakva je Southamptonova škola, dečko je sad u Jedinstvu i Zuba. I imao se onog Dejana Teteka, koji je bio u Redingu, on je sada u Aldershotu u petoj ligi Engleske. Prosto hoću da kažem, za mladog igrača, mali uzorak, na kome mi možemo da sudimo. Dobro, jasno. Ali za mladog igrača nisam siguran da je Championship idealan izbor. Opet, nadam se da će da me razuvere. Fizička jako liga, ja da razumem klubove što su ih prodali tamo, sigurno su nudili, mislim, znamo je koliko su nudili, ali nije to spor, sigurno su financijski prošli bolje nego što su mogli na drugim mestima, ali ja uvek više volim da ono, odeš, da ideš, jeste ovo korak po korak, neće odiš direkt u Premier ligu, ali ja uvek volim da odeš u te neke razvojne ligi u smislu Belgiju, Holandiju i ne znam ja šta. A ovo mi nije mi baš Championship klasična razvojna liga. Ti kad gledaš, pa dobro si rekao, rudnik. Rudnik, i tu se deli za svakog zadatak. I kad gledaš recimo sve ove Premier ligaše, pa kad oni furaju svoju decu, i onda kad vide da ipak ne možeš da igraš Premier ligu, tako malo pažljivije obratiš, ono, pogledaš, tamo jako malo ide igra tinejdžera. Znači, tinejdžer si do 19. godine, Premier ligu ne igra tinejdžer. Osim one koji je vrhunski. A onda, kad propadneš, gde ideš, ne u Championship, nego još ispod. Ideš u Ligu 1, ideš u Ligu 2 i ne znam ja šta. Championship je onako užasno kompetitivno takmičenje, jel? Gde ćeš da se biješ za svaku loptu, će te tuku, gde ćeš da igraš koliko, 46 utakmica,
u ligaškom delu i... Da, da ćeš da se izlomiš. Da je sreda, subota, svakodnevnica. A sad, ja, ovo nema veze s ovom dvojicom malih, jer oni stvarno deluju onako super moderno i sve u redu, ali ako ćemo toj fizici i Srbima koji igraju 4-6 utakmice, nismo mi baš tu se slavno prolazili poslednjih godina, jel? Malo je ljudi umelo da iznese to onako kroz celu sezonu, ovi momci stvarno super izgledaju. Ja samo nisam siguran da je Championship pravi izbor iz prostog razloga što možda i zbog ove dvojice koji su kao isto važili za super talente, Tetek je igrao, eto ga u petoj ligi, Babić u jedinstvu iz zuba, nije to baš, znaš, nije onako ohrabrujući podatak. Opet ova dvojica su igrali neki super ligaški futbol, ipak ozbiljan, nisu igrali dečji futbol, tako da ja ne sumnjam da će oni da igraju, samo je sada, znaš, to je ono, da li ti možeš da namestiš glavu, da ako ti nagrada koja je tvoje glavi, vjerojatno transfer u Manchester United ili ne znam ja gde, imaš 17-18 godina, 19, ta nagrada neće stigne odmah. Možda bi stigla da si u, ne znam, nekoj Holandiji, pa lupam Herenveenu, pa posle godinu dana si otišao u Feyenoord, PSV, ovde mislim da će to da ide mnogo sporije. Baš mnogo sporije i sad je tu pitanje ono upornosti, a mi nismo nešto, znači, mi smo baš dosta igrača super talentovani gubili zato što su otišli ranije i nisu gubili, nisu ostajali verni toj ideji da mogu, nego su mislili, sad si ti, ne znam, Chelsea me platio, City me platio. Da, je zakucao ne garantovan. Da, nije. Znači, nije, imaš milion primjera. Sad ovo je skroz druga priča, ja mislim da će oni da igraju tamo, nije to spora, ali eto, ja ne bi u Championship, a možda grešim, jer ne znamo suštinski dok oni ne krenu sa svojom pričom. Pa da, pa da. Pa ja sam siguran i na to ćemo se vratiti, Filip ima svoje mišljenje zato što baš mu je blizak sadržaj. Ja ne mogu da tvrdim za Ivanovića u smislu kakva ga rola čeka u Millwallu. Za Sunderland znam da je prodajom Clarka napravio možda korak nazad i tu će Aleksić istrpeti neko očekivanje da donese nešto, jer je imao dobar period iza sebe. A dobro, ali Milo, kako sam ja znao da je, kako sam čitao, je li on je najskup igrač tamo, tako? Ili... Pa recimo, ali prvi ili drugi, ja sad ne mogu baš da kažem sa sigurnošću kakva će biti konstelacija ravnoteža za uopšte koji su dometi Milvola, šta on treba da donese. Znači, mi možda u ovom trenutku na pamet pričam, ali opet to ćemo utvrditi kako sezona ide. Mislim da se možda Aleksića malo više očekuje. A opet mnogo jako igralište, eto, to je suština. Mnogo zahtevno. Jeste, ali s tim da se razumemo, igrom prilika su mi neki drugari bili redovno na utakmicama, putovali su tamo, pa su onda išli da gledaju Championship dosta. Nije, izuzimamo ovih top neki klubovi, nije to baš neki kvalitet da ti ne možeš da igraš. Apsolutno. Znači, ja verujem da i jedan i drugi mogu da igraju Championship. Samo je pitanje da li ćeš da istrpiš te batine. Jeste. Znači, jer to neće bude mesec dana, dva, tri, pa si ti sad velika zvezda, pa novine pišu, to je niko neće pišu, to je ipak druga liga i tako dalje. Ti će da trpiš batine i sljedeće godine ćeš verovatno da ostaneš u tom Championshipu, jer ipak malo klubova ide gore. I opet će da trpiš batine. Znači, to nije liga koja ti daje brzu nagradu. Jeste, nije, to je Engleska generalno nije zemlja koja ti daje brzu nagradu, nego moraš ozbiljno da iskrvariš za priznanje neko da ti kaže on je, ti si stvarno dobar, ideš gde god, onako. Sad jedino što, mislim da je ovaj Aleksić klub, da su oni sad prvi na tabeli. Jeste, tako, trenutno Sunderland je 3-3 uzeo. 4-4, mislim. To sam propustio, da. Na 4-4, pa s te strane super, ali da se ne lažemo, ni jedan ni drugi ne mogu da igraju trenutno Premier Ligu, mislim. Sad, jasno. Ovaj Championship je onako mnogo brz tempo, mnogo ludački tempo, mnogo poštena liga, zato je volim, najpoštenija liga, ja mislim, na svetu, da ono, gledali smo 100 puta one baraže, kad ne znači ti ništa, ali ćeš da polom baciš nogu u svoju, da ovaj ne bi otišao u Premier Ligu. Jasno. Baš poštena liga, zato je i gledana, zato jeste najbolja druga liga na svetu, ali onako, živo me, volio bih da prođu iz razloga što bi to značilo da onda imamo dva neka trkača moderna, u smislu fudbalera koji mogu da se rvaju od nama, to imamo, često smo imali mnogo majstora nekih, a svi mekani malo.
Da. A ovde ne možeš da baš izađeš kao mekan igrač. Drugačiji profil, drugačiji pedigri. Pa uglavnom i fudbal je tako evoluirao, to je sad ogromna tema, zato što dosta se piše u poslednje vreme, nismo videli slobodan udarac, nismo videli klasičan dribling i to, a fudbal opet sam po sebi je vrlo, vrlo takmičarski onako uznapredovao, iako to možda golim okom se ne vidi. Pa ja bih recimo kad pričaš sad te prekide, znaš ti imaš ono utakmice kad je Mihajlović dao po tri gola i slobodnog udarca, ti sad na većini utakmice ne vidiš tri slobodna udarca pred jednim golom u zoni šut, da, bez obzira što je zona šuta kod Mihajlovića bila velika. Ovo je prosto... više se pazi. Pa, a taktička odgovornost je otišla. Nemoj da praviš penal, ovaj, prekršene 25 metra od gola. Čekate klupa odmah ako to radiš. Ali videli smo recimo evropsko prvenstvo stvarno onako, toliko je postao takmičarski kompetitivan da malo ubije lepotu fudbala. Jeste, i znači, ne žale se ljudi bez razloga, zato što je bila romantika mnogo veća, majstori su mogli da budu majstori, nametnut je rezultat kao konačan zadatak i onda s tim u vezi ako... želiš veći bonus, veću premiju, sve veće, želiš ti da si zadovoljni, da si pobednik, sve ćeš da uradiš baš na polju taktičke odgovornosti. Evo, taj primer koji si ti naveo, taj čovek koji će iz kola u kolo da pravi faulove tu, on nema svoje mesto u ekipi kao poslednji čin neki, nego će sve da se uradi pre toga da se to izbegne. Apsolutno, znaš, tako da, mislim, to jeste neki problem, sad, tu mi malo lutamo, znaš, mi i dalje volimo, ono, Aleksandar Kate je igrač, pa makar bio i mislim, ja stvarno obožavam njega i on je veliki igrač i to sad, ne govorim sad što je star, ali mi volimo taj tip igrača, neko ko će da baci neku loptu, mislim, yes. Svi vole, yes, ali yes. Mi ćemo da zažmurimo zbog tog nekog pasa, zbog nekog driblinga, mi ćemo da zažmurimo na pet defanzivnih propusta. A nažalost, mislim da to vreme onako već prolazi, sad ti kad gledaš evropsko prvenstvo, nije to što je bilo malo golova, malo i šansi bilo. Znači, prosto ono najbitnije da ja to zatvorim pozadi, a onda a ćemo čekaj, polako, znaš. Ajde da se vratimo na ulogu Olainke, koji nešto je uradio na protivničkoj polovini. Ne znam, juče imao sam priliku komentar Newcastle Tottenham. Šta je Joe Ellington radio? Spuštao se kao levi bek u liniju sa petoricom da bi zatvorio Dobera tamo. A onda je Joe Ellington dao ključni pas u prostor kako bi Murphy spojio Isaka sa golom. Šta hoću da kažem? Mnogo rudarskog posla za jedan detalj koji pravi razliku, koji je za aplauz. To ti ali... je, sad izvini da se vratimo na zvezdu, to ti je Vladan Milović. Šta su ti radili Vukanović, časi onaj Milić, časi napada, časi krilo, ali su u stvari više bek, jel? Ovaj, koga si sve gurao, prebacivo na zadnjeg veznog, tamo, vamo, sve da bi to defanzivno bilo okej. Okay. A onda napred, znaš, vidjet ćemo, znaš, vidjet ćemo, tako da se fudbal tu malo menja, mada opet, znaš, i to će se promeniti, u jednom trenutku će vjerojatno da dosadi, pa će ljudi reći, ajmo, ciklus. Gazde klubova će da kažu, ajmo ljudi, ceo malo ciklus. Batalije, ovo, ajmo sad. Bele maramice. I čak si imao, evo, u Italiji, koja je godinama, jel, poznata po Katanaću, pa si imao pre 3-4 godine da ona, Italija postane super zanimljiva, pada po 4-5-6 golova po utakmici, znaš, prosto dosadilo im je to, daj malo golova, sad, trendovi su takvi kakvi su, ali će se vratiti to u jednom trenutku. Lome se koplje dosta da ekipe koje su igrale nekada su toliko bile kao dominantne tehnički da bi danas bile bolje. A ljudi koji pomno prate fudbal i bave se analizom, skautingom, kažu da je fudbal otišao toliko daleko da ekipe, neću sad idem, ali pre 2000-te, taj fudbal ne bi mogao da se meri sa ovim u smislu gde su sada, pričam, City, Real i ostali na polju fizičkog aspekta kroz taktičko-tehničku odgovornost i sve ostalo. I onda s te strane... S tim da pazi, tačno je. Ti sad kad gledaš, ne znam šta ja radim. Ja ne tvrdim nijedno, nego kažem šta sam prikupio od informacija. Ti sad kad gledaš Maradona 80-ih, naravno da ne bi prošlo. Ali ni Maradona verovatno ne bi igrao tako. Ma de, pa kad bi se prilagodili majstori iz tog vremena, imao bi novi efekt. Nisu isto tukli ko besiti, ali timski je napredovalo toliko da ti sada, ono, to je možda najveća promena, da ti sada, ne znam, imaš sekund, trojica juri na tebe, da vidiš gde ćeš loptu. To je Savo Milošević poređenje na vrhunskom nivou, kako je objašnjavao, da je on imao vremena ne znam koliko i sada, tako da to je jako dobra paralela defa. Pa jeste, ti sad kad vidiš gomilu igrača, recimo, koji ti u Super Ligi izgledaju sjajno, ovo, oni dođe prva evropska utakmica i krene North Sjelan da te juri, onako, mislim, pride North Sjelan daleko od nekog vrhunca fudbala evropskog, ne može, znaš, to je nenormalna brzina, sad naravno, mislim, ja opet kažem, Maradona ne bi izgledao danas kao što izgledao tad, ali bi opet bio među bolje, ako ne i najbolje, jer on i ono što je radio zato što je imao tu brzinu u razmišljenju to, ali mislim, izgledao bi vjerovatno bliže Joe Ellingtonu nego Maradoni, kao da našta bi ličio. Jasno. Jedna od gorućih tema što se klubske scene tiče, jer ideja je bila da ne idemo previše na klubsku scenu, ali moram da te pitam,
Galaktikosi ne blistaju. Kako vidiš, je li moguće da je već sada toliko ega i sujete u slačionici dovelo do toga da na terenu ne izgleda dobro? Ja ću te izdvojim, ako mi dozvoliš malo, šta sam primetio i to, mahanje rukama već u 15. minutu, govor tela, izveštaj da je Modrić u onom drugom kolu vikao na ove ostale koji su napred u polju, da nisu dovoljno aktivni kad izgubi Real loptu i tako dalje. Ancelotti koji daje neke pomirljive izjave u smislu ne udara odmah u glavu, ali nagoveštava. Govoreći kao ko je umoran nek traži odmah izmenu, nije problem, kao nemoj da se vučete po terenu i tako dalje. Mbappe je najzad, ili Mbappe je sinoć je probio barijeru, dao je gol, ne znam da li mu je Vinicius spustio zato što je nad njim načinjen faul, ali ne znam što je Ancelotti rekao. Kako vidiš to stanje trenutno? Vidim da će da se namesti. Eto, ali tako, previše su jaki, dobri, da to ne bi izgledalo. Ne samo to, previše je Real veliki. Znaš, to bi možda napravilo čarlamu u bilo kom klubu na svetu. A Real je Real. Znaš, u Real će, ne znam kako, ali nekako će to da sredi. Znaš, i ti sad vidiš, recimo, Vinicius juče, ajde, izjave su, ali priča i Mbappe o tome, priča i Ancelotti o tome da mu ovo stvarno daje loptu da šutira penal. Jer je Vinicius i Mbappe, koliko god da si ti veliki, ti znaš da ne Real neće baš da te trpi. Znaš, Real je dao 60 miliona evra za Luku Jovića, pa kad je video da to ne ide, za džabe ga je pustio. To nijedan klub na svetu nije uradio i još ostao da mu plaćaš dve godine platu, pola plata. Ali kod Real neće da ti trpi doveka, razumiješ? Real je uzeo Gareta Bela, ništa. Real je uzeo Edena Zara, ništa. Vidiš da ne ide, ne ide. Mislim, taj Gareth Bale nije baš potpuni promašaj, on je njima davao neke golove, nenormalno bitne, donosio neke titule, šta te znam. Ali u jednom trenutku kad vide da to više nije to, Real će te skloniti. Znači, tako da mislim da i jedan i drugi znaju, ok, PSG je nov projekat gde je mogao Neymar da se ponaša tako kako hoće, da svakog marta ide kod sestre na rođendan u Brazilu, bla, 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 ali mislim da je Real ipak, ono, i Real i Carlo Ancelotti koje čujem, ok, on jeste, mislim, to ljudi misle sada da je on samo neki dobar čovjek koji zna sa svima da se zeza, pa to prolazi, nije, on je super taktičar, ali zna. Zna sa ljudima i zna sa velikim ljudima, sa velikim zvezdama, zna da ih smiri i ne znam šta će da uradi. Sve ovo što si ispričao stoji. Modrić im je govorio, ne možemo... A to je viđeno, samo ne kažem da je to bolest koja će da traje nego... Ne može, mislim, realno Vinicius potrči tri koraka, Mbappe jedan, mislim. Ne, ono, možeš da trpiš jednu zvezdu, da se ne vraća nazad, ne možeš dve, kamo li više. Ali mislim da će oni da se svi nauče, se vraćaju, prosto to je Real koji je šta god mi pričali, ja ga nešto ne volim previše, ja volim Atletico Madrid, baš zato što ne volim Real i Barcelonu, ali to je najveći klub na svetu, mislim, to je realno tako i tebi će u jednom trenutku dođe Florentino Perez i ima da ti kaže nešto, sine, ovo ovako više neće, mora drugačije i to će da se reši. Sad, da li će da se reši za mjesec, dva dana ili tek kad ti već izgubiš titulu, lupam titulu, to ćemo da vidimo. Meni i dalje tu Real najjači tim u Španiji, ja mislim da... Saglasan sam apsolutno sa tobom. Kad bude to leglo, a leći će, znaš, sad vidiš onog kako su sklonili onog Reinijera, ne znam, sad sam baš i čitao prelazni rok da je on završio neka, da li neki kipar, da li nešto strašno. Mislim, prosto Real neće da te trpi, to će vrlo, vrlo brzo oni da reše, vrlo brzo će oni da stave svima tamo da ih povedu i da kažu samo da znate, ovo je Real Madrid, ili ćeš da igraš odbranu ili te biti neće. A reci mi kako ti izgleda Barcelona na početku? To delo je uverljivo, lepršavo. Mnogo, mnogo dobro. A novi trener? Da, mnogo dobro. Mislim da su trenera i doveli baš zato što nema veze sa tim klubom, pa Čavija verovatno, znaš, ne zanima previše šta se dešava u upravi i to što nemaju pare da dovedu štopera i što već 3-4 godine kibicariš nešto, gledaš onaj Mundo Deportivo, njihov koji je najbliži klubu, koji pominje 100.000 fudbalera potencijalnih pojačanja, ali suštinski ti vidiš da Barcelona nema para i da samo ako neko zapne, hoću baš u Barcelonu, tako može dođe. Dani Olmo je došao, Ilkay Gundogan kao slobodan igrač. To mi je katastrofa. Šta su radili, kako su pojačali City, zato što oni ne mogu da se izbore sa svojim financijama. Pa da, ali očigledno da ne možeš. Znači, to više nije, kako bih ti rekao, to već traje 3 godine. Znači, to nije, mislim, ti Inter koji je šampion serije A, sad igrom slučaja pominjam oba protivnika Zvezde, šampion serije A, a ne možeš godinama isto da opereš igrače i opet dovodiš najbolje igrače, slobodne igrače, najveće pojačanje. Sjajno to radiš. Zjelinskog i koga Taremi. Ali nema para, naš, prosto Barcelona, mislim, ono Bartomeu što je radio, to je, ne znam,
za anale, kako da upropastiš klub. I to će tek da znači, dođe na naplatu. Dolazi i tek će da dolazi. Stiglo je. Mislim, stiglo je i ja stvarno verujem da je ona silno upinjanje Barcelone da se igra ta Superliga posljedica jer si toliko puko i on je, mislim, ti kad pogledaš šta se tu radilo i one priče da uprava kluba plaćala internet botove da vređaju svakog ko priča protiv predsednika i uprave, pa su vređali i Pujola i Čavijena, to je najseljački klub na svetu bio za vreme Bartomeu. Mislim da to je stvarno najseljački klub, a pride si Barcelona i prevelik si klub i bio si i tekako gospodski klub. Jel? Šta je on uradio njima, to je strašno. Da se vratimo na teren, napred je to super. E to sam hteo te pitam, samo šta si video do sada, zašto? Je li Hansi Flick već sada implementirao dosta stvari kako bi se identitet promenio ili je to išlo polako, gde je to još uvek samo onako motivacijono bolja Barcelona i igrački malo doterana? Ili je to bio neki baš veliki rez? Nisam ih gledao toliko sad da pravim neke taktičke analize, nisam trener naravno, ali ono malo što sam gledao, ja stvarno mislim da je to, znaš, da ti je to mali Jamal kad ti dođe sa Europskog prvenstva kao... Sa tim Oreolom, dobro. Da, i kad svi dođu, evo, mi imamo top 2-3 igrača na Europskom prvenstvu. Lewandowski i dalje gladan. Lewandowski će uvek da bude gladan kad bude imao 60 godina i bude ušao ovde, vraću se šutne neku lopticu da prođe između dva, kroz ove merdeve ili šta god. Hoću ti kažem, znaš, da, i onda kada ovaj dolazi kao šampion, sjajno igra i da su svi malo nekako kao, ej, pa nismo mi baš toliko loši, znaš, sada ga više niko ne gleda kao klinca koji će ponekad nešto da uradi, sada ga svi gledaju kao neko ždaju koja melje, razumiješ? I imaš Lewandowskog, imaš Rafinju koji igra dosta dobro, koji mislim i genijalan igrač, samo što je onako nepredvidiv, nepouzdan, možda, ajde tako da kažem, ali imaš taj problem pozadi sa povredama, sa malim brojem štopera, znaš, kako će to da, znaš, da izdržiš ti taj broj utakmica u sezoni, što verovatno ima veze i sa tim što si ti guro svu tu decu jer nisi imao para, pa si ti kad pogledaš onog Baldea guro, pa i on se ispovređivo ko blesa, pa ti se već ovaj Gavi povređuje, pa ti se Pedri povređuje, znaš, to verovatno nije slučajno, verovatno je zato što si svu tu decu guro sa 16 godina, da bi se oni negde prodali, jer nisi imao pare da kupiš, znaš, to ti je malo i alibi priča, koja ima opet svoje prednosti, znaš, kad je Crvena zvezda gurnula Grujića, Luku Jovića i ne znam koga Ristića, nije bilo što je htela, nego što nisi imao koga da kupiš, pa si svima dao šancu, Barcelona to poslednjih godina radi kao niko drugi, nema para i sad ok, neko tu izleti i vidimo da se, boga mi, krše koske mnogo brže nego što bi trebalo, znaš, možda to ima veze sa tim, super mi to izgleda, mislim da to mnogo zavisi, će mnogo da zavisi od toga da li će oni fizički da izdrže, da budu zdravi. I na kraj mislim da dosta zavisi od toga kad će Real da se malo zahukta, jer ako, znaš, Real njima da 3-4 ono, mislim, 9 bodova razlike, lakše se igra, lakše se diši. Jeste. To, znaš. A drugo imaš, mislim, Atletico koji je sad već toliko dobar da bi mogao da razmišlja o nekom napadu na tituli, ali nekako mislim da je Atletico koja stvarno volim i stalno gledam i tako to, da je sad već ono ušao si malo u dekadenciju sa Čolom Simeonom i da ti više ne možeš da izađeš iz toga. Kad bi on otišao, oni bi propali, ja sam siguran kao bas, a s druge strane ne možeš da napraviš nekakav iskorak, više ne možeš da sebe ono podsjetiš da si ti stvarno sad kad pogledaš Julijana Alvarez bi meni igrao u svakom timu, osim od City prvog špica. Da. Mislim, u svakom, u većini klubova i kad ti onaj ceo tim, to je onako dosta dobro, znaš, ako, a i oni su krenuli loši, ako sad potraje to njihovo lutanje i Realovo i Atletico još mesec dana, a Barcelona se nešto odljepi, a opet, posle ove reprezentativne pauze, ja verujem da će sve da izgleda mnogo drugačije. Pa, zavisi, da, i koliko će se ko potrošiti i kako će dočekati. Atletico je imao na papiru dobar rezultat protiv Girone, ali tu ih je otvorila greška golmana, slobodan udarac Griezmana i onda 0-0 protiv Alavesa, ali sad golom u nadoknadi su dobili na terenu gde niko nije dobio godinu dana. Ne igraju oni kako treba. Bilbao, dobili su Bilbao tamo. Ne igraju, ali bez obzira, znaš, ne igraju oni meni, ti imaš ozbiljno dobar tim. Znači, da, to je sad baš tim onako da ti sa autoritetom dobijaš u seriji. Jel? To se ne dešava. Ne. I muče se malo i teško te daju golove i ne znam ja šta, ali su
Znači, to ti ako se sad lupamo, Real i Barcelona ne zalufaju, jer oni kad uđu u tu neku, u taj neki niz pobjeda, to stvarno teško prestaje. Kad bi tu negde bilo do oktobra, novembra izjednačeno, tu stvarno može Atletico da se umeša da im pravi problem. Ne kažem da uzme titulu. Ako ćemo, gledamo po svom kvalitetu, Real je tu najbolji, Barcelona je opet Barcelona, jel? Ali onako, baš preozbiljan tim, on ne bi se iznenadio da se sad da stvarno bude opet posle dugo vremena se tri tima otimaju za titulu. Jako to igrama ne pokazuju. To bi bilo jako zanimljivo svakako ispratiti u vreme u eri Galaktikosa. Jeste transfer Julian Alvareza jako uzbudljiv za La Ligu, za sve. Generalno je cela stvar dobra. Znaš, ti kad pogledaš, već deceniju plus, uprkos rezultatima, svi smo nekako stekli utisak da je Premier Liga sve jača i jača i sve dalje i dalje od konkurencije. Ako su ti Real i Barcelona uzimali titul evropski, pa je Barcelona se urušila, a Real se još batrga. I onda ti sad ovog leta uzimaš Mbappea, koja je prva zvezda evropskog fudbala trenutno, da se ne zezamo. Uzimaš Alvareza, uzimaš titulu prvaka Evrope sa decom suštinski, gde ne znam, ceo prvi tim idealnih 11 turnira, realno pola su i Španci, i onako ti sad kad malo pogledaš, to sad već izgleda značajno drugačije nego pre 3-4 meseca ili pre godinu dve dana. Jeste. Baš onako ozbiljno prvenstvo, ja volim da gledam Španci, recimo to mi je taman onoliko malo manje tuče od Engleske što ja volim, znaš, da ipak ti vidiš tu neki potez, malo više prostora, malo elegantnija, super brzo i ne znam ja šta. Meni je omiljena liga, baš onako jako slabija od Premier lige, mislim, ali baš volim da ga. Namerno sam te pitao malo pre oko Hansija Flika da bismo napravili spojnicu, to kada trener tačno sa merom unese neke novine ili se tek priprema da ih unese, zato što Slot sam za sebe priča i tako deluje Liverpool, da je samo malo modifikao neke Klopove stvari i Liverpool pokazuje da ima dobro popunjen igrački kadar, iako je bio skroman prelazni rok po znacima navoda. Liverpool je krenuo sa 3-3, pobeđen je United. Daj mi malo osvrt na jedne i na druge, kako ti to vidiš od početka sezone? Liverpool će tek da vidimo kad bude tih 8 mečeva u Ligi šampiona, kolika je potrošnja, ne daj Bože neka povreda i sve ostalo. Kako ti vidiš ovaj početak sezone? Moram da priznam, sam bio na moru, tako da nisam gledao prve utakmice, ni jedini ni drugi. Ne, u principu vidio si rezultate i znaš prelazni rok. Vidio sam i gledao sam ovo juče. Pazi, prvo, ako porediš Hansija Flika i Slota, moraš da staviš tu razliku da je Liverpool, bez obzira na City, jel, posljednjih godina bio mnogo dobar. Okay, imao si bolje sezone, gore šampionske, ne šampionske, protiv ovakvog City je mnogo teško biti šampion, ali je to bilo ozbiljno dobro postavljeno i bilo bi idiotski da ti se tu uzmeš i da menjaš neke radikalne rezove, da praviš posebno ne na početku. Ali ja im malo očekujem neki pad. Bez obzira na ovo sve, imaš recimo juče izjavu Salaha koji kaže niko mi nije zauzeo novi ugovor, ovo mi je posljednja godina. Da se ne lažemo, verovatno će on u Saudijskoj Arabiji, godine su mu dođe u Saudijskoj Arabiji da uzme pare, ja on je Arapin i to sve ima itekako smisla, ali nekako mislim da, znaš, da njima tek sledi ona full rekonstrukcija Klopovog tima koji on sam već počeo i to, da će to prosto da zahteva sezonu dve. Ali su upoređeni s Unitedom klase, jer ona United je... Neverovatno. To je neko vrzino kolo koje je teško više objasniti rečima. Znači, nije, mislim, ti kad pogledaš, oni godinama nisu konkurentni u borbi za titulu, a ti igrački nije to baš toliko loše, da se ne lažemo. Mislim, tu su i prolazili neki ozbiljni treneri i ozbiljno se ugruvavali, jer ti nešto tamo, neko je ono bacio neku crnu magiju tamo, da to stvarno ne izgleda kao klub. Ono, juče ti gledaš kao da, ne znam, kao da je Liverpool igrao protiv Burnleya, ne Manchester United, ono, moglo da bude ubedljivije mnogo, 3-0. Ma da ima United svojih šansi. Ma jeste, ali to se baš vidi da je ozbiljna razlika. Znaš. U Premier ligi gde ti ne vidiš toliko često ozbiljnu razliku u klasi, ti ovde vidiš ozbiljnu razliku u klasi. A to je više problem Uniteda, koji je to, ono, koji se tako nekako, ono, sad mi već ono, znaš kako ti prolazi vreme, pa ono kad je otišao sa Alex Ferguson, znaš sad mi uopšte više ne deluje, nemoguće da ono United dođe
u situaciju kod Liverpoola 30 godina budeš bez titula. Tokom, jer mi sad, naravno to se promeni za jedno leto, dva, ali sad mi ono utisak je takav da mi sad deluje da nema teorije da United uzme titulu narednih 5 godina. Naravno, to nije tačno, mislim, naravno da ima, ali uopšte se sad ne bi iznenadio da ovaj niz bez pehara u Premier Ligi potre dve pune decenije, pa i više. Da je delovalo naš, ono, kad smo mi odrastali, da, celo moje detinjstvo, 20 godina, mislim, ajde ne računamo one najranije godine, najjačih klubova, isti Real, Barca, Bayern, Manchester United, to je zakucano, Real i Manchester United bili uvijek najbogatiji, to se znalo, mislim, znaš, a sad već, ono, sad to toliko pada i toliko već dugo traje da sad, znaš, to ti ono, kad ti pogledaš koliko su oni dobrih igrača i pojeli i kako taj dalje to pritisak, taj koji prži, da je to neka neorganizacija koja te zbuni. Bila je uglavnom neorganizacija, da. Pa verovatno i jedno i drugo, znači, jer opet, znaš, ti sad koliko već nemaš titulu, 10 plus godina, a svi od tebe očekuju da ćeš sad preko noći da počneš i da gaziš sve redom, znaš. I ti dalje kad pogledaš, recimo, je svaka čast i City, i Chelsea, sve, i kad United dobije dve utakmice, svi engleski mediji su samo United, znaš. Da je to ipak uz Liverpool najveći klub. Jeste, apsolutno. Nema... I tržišna vrednost ne pada, šta god da se dešava. Liverpool ti je ono, kad nije bio tri decenije bez titule, pa i dalje, ja mislim da je samo, da ima onaj sponzorski ugovor na dresu, da je samo Real imao veći, recimo, u Evropi. A ti tri decenije nisu uzeo titul. I možda United. Hoću kažem, United će uvijek da ima pare, to neće tako lako da se izgubi, imaju oni svoju, naš, meni je bliži Liverpool, ali stvarno, United svaka čast. Ali ovo sad baš onako ozbiljan je onako neki vrtlog gde onako samo ulaze ljudi i izlaze kada ih izbacuje, znaš, onako bez nekog plana, bez da ti više ne... Sad da dođe Mbappe u United, znaš, i da me pitaš ono što si me pitao za Real, ja bih ti rekao odmah to će pukati. Znaš, jer je to United, jer ne vidim kako bi se to nešto sredilo, kako ovo, kako ono, znaš, u Realu očekujem, ok, neko se pojavi i to će da reši, ne znam kako, ali rešit će. U Unitedu bi očekivao da neko dođe da napravi problem. Da, jasno. Bukvalno to. Ne. Iako su sad organizacijono dosta toga promenili, ja sam baš zbog toga mislio da će početak sezone izgledati mnogo bolje, međutim Ten Hag je krenuo bez tih pojačanja i onda sad u utakmici sa Liverpoolom dobio šansu i Mazraoui koji je igrao do duše, De Ligt, Zirkze i ostali, međutim to ne može tek tako preko noći, znači otprilike... Sad je pitanje i to, kontinuitet trenera, da li je bila dobra odluka, ali ajte, vreme će pokazati. Kao što si rekao, bit će jako zanimljivo ispratiti kako ekipe ulaze u sezonu posle reprezentativne pauze. A to je naše finalno poglavlje. Idealan si sagovornik jer si se bavio pres konferencijom Dragana Stojkovića pre nego što si došao ovde. Reci nam svojim rečima kako god želiš. Novi spisak, novo poglavlje, dolazi prvak Evrope u Beograd, mnogi igrači nisu tu, čemu da se nadamo, šta da očekujemo, koje je tvoje viđenje situacije? Mi možemo da se nadamo da ćemo da odigramo, da ćeš da odigraš takmičarsku utakmicu. Znači ja sam 1-1 siguran da ćemo biti izgubili. Govorim za Španiju. I zato što su oni dobri, i zato što ti ako pogledaš sad ono što si ti igrao posljednjih godina, više godina, ti sad odjednom nemaš tu Tadića, Vlahovića, Sergija, Mitrovića, Gudelja, Filipa Kostića, znači mi smo već, čak i Vanju Milinković-Savića, mada je Daleković tu 100 godina isto, pa nema tu neku veliku, nije tolika razlika, ali ti već više od pola tima menjaš. I ti sad baš sam gledao ovaj spisak posle svih ovih otkaza, tebi su najstariji Rajković i još jednog sam zaboravio koji imaju 29 godina, njih dvojica. Svi ostali su, mislim da sam gledao da imaš 13 igrača ispod 23 godina. I nemoj da se lažemo, to nisu Jamali, Niko Williams i ne znam jako, i to će da se vidi tekako. Zanima me sada, pošto imaš Kostu Nedeljkovića, pošto imaš Aleksu Terzića, da ćemo možda da probamo da igramo za 4. Mislim da te ovde neće spasiti ni da igraš sa 11 u odbrani, mislim, prosto je to tako. Očekujem neku Srbiju u bunkeru, čak i da je plan bude drugačiji, ja mislim da ti ne možeš da izvedeš protiv Španaca da nešto bude posebno drugačije. Očekujem i u bunkeru problem, jer su oni, kako bi ti rekao, oni su ti jako okretni, brzi, sitni, eksplozivni, naši su recimo i štoperi, kad gledaš malo dobri na skoku, krupni, jaki, jel, umiju da se pobiju, a ovde kad ti ovaj krene da ti rola dole, tu tradiciju, kad budu počeli da bacaju pasove, one brze, ja stvarno očekujem da ćemo mi da izgubimo.
mislim, i to bi očekivao da se ne lažemo i da su svi ovi naši igrači tu. Ovaj, ali da, volio bi da vidim onako da nisi izašao da izgubiš. Da si izašao da probaš da napadneš iz kontre koliko ti dozvole. Ovaj, to bih volio da vidim, znaš, da pokažeš onako da se nisi pomirio sa tim, da si ti neka krlja ekipa. Na kraju to je lepo rekao Stojković Gomil, u stvari ne moramo se složiti, ali to jeste lepo rekao, sad se pokaži protiv Španije, ne može niko te izbaciti topom iz reprezentacije. Ima tu gomila novih igrača, sad odigraj dobro i ajde da vidimo, znaš, mislim, iskoristi to što ovi nisu tu. Jako je sumnjivo to što oni nisu tu. To svi, mislim, možemo da pričamo i to. Oni svi jesu dali svoje obrazloženje, zaista zvuči možda na neki mali tihi bojkot selektora. Svi su igrali utakmice. Je li to razlog za brigu za budućnost ili... Pa znaš kako sad, tu imaš više, ovaj, kako bi ti rekao, više uglova gledanja po meni. Dušan Tadić, Aleksandar Mitrović, u manjoj meri, jer je prosto manje bio nosilac, Sergej Milinković-Savić, zbog one priče sa Musilom, ali i on, su ti već dugo nosioci reprezentacije. I ti si video kako izgleda ta reprezentacija i oni su ti doneli mnogo radosti. Znači i ova dva svetska prvenstva i ovo evropsko prvenstvo, to su prvo i osnovno Dušan Tadić i Aleksandar Mitrović. Ali ti si na ta tri, mislim i ta cela ekipa ljudi, ali prvenstvo njih dvojica, ali ti si na ta tri velika takmičenja video da je to prosto njihov limit. Mislim, ti kad imaš Aleksandra Mitrovića, Dušana Tadića, imaš i limit koji fudbal možda igraš. Ne možda igraš neki super brzi fudbal, trkački napred, nazad, jer Mitrović ne može da trči to, ne može ni Tadić, ne igrati Tadić baš vrhunsku odbranu, ne igrati ni Mitrović. Oni sve što znaju, rade super, ja ovo, mislim, da se da to ne razumijem, oni ni kritika njihovih, ja njih obožavam i sve dobro što se desilo u srpskom fudbalu u poslednjih 15 godina, manje i više, pa da, od Antića, ti je zasluga njih dvojica. Jasno. I svih ovih ostalih pratičkih. Ali to je možda i došlo vreme da je okej. Dosta je bilo. Mislim, u smislu, ima logike da probaš da promeniš. Izvesno je da je sada, koliko god je obožavao Mitrovića, izvesno je da je sada Dušan Vlahović, mlađi, u boljoj formi, igraš u Juventusu, moderni igrač, logično je da ti on bude prvi špic, jer dvojica od njih da igraju zajedno, jako teško, to smo videli milion put. Da bi njih dvojica igrali zajedno, ti moraš da imaš nazad, ne znam, petaš daja nekih koji će da jedu protivnika, to nemaš. Dakle, moraš da igraš s jednim špicom, mislim, moraš. Logično je. Logično je ti bude Vlahović, logično je da se to negde podmladi, e sad tu onda zavisi od toga, znaš, da li će ko da prihvati da mu se smanji uloga i minutaže i na kraju krajeva ja stvarno mislim da je taj odnos malo i Piksijevom krivicom donekle onako na istorijskom minimumu što se tiče baš te pomenute igrače, jer je onako videlo se da ni on ne zna tačno šta će sa njima. To je sad, ok, ovo evropsko prvenstvo bilo opet jedna nova škola za selektora i da li smo mi sad Lađa koji ima dobrog kapetana Kormilara? Da li uopšte možemo da odgovorimo? Ja sam kucao tekst baš posle evropskog, znači mi ga prvo po broj jedan nismo vređali i tako dalje, u smislu da smo ono pisali šta mu jede sin, koje sandvič i gde, ali što se tiče fudbala, ja stvarno ne znam da li Pixi više ima šta da ponudi u reprezentaciji. Njegov odnos sa igračima više u javnosti, to sve super, ali nemoj da se lažemo, nije idealo. Nije, a to je bio veliki zamajac. To je bila tvoja najveća snaga. Jeste. To je bila tvoja najveća snaga, to je prošlo, mi smo taktički na nekim utakmicama, kreneš još kad se vratiš ono na svetsko prvenstvo u Rusiji, pa oni primljeni golovi, ne u Rusiji, u Kataru, pa oni primljeni golovi iz kontra, ti vodiš 3-1, šta ti ja znam. Mislim, prosto videli smo, kao što smo videli šta mogu Tadić i Mitrović koji su ti nenormalno doneli, tako ti je po mom mišljenju istekao i rok trajanja Stojković i on ti je mnogo dono, znači i on ti je dono dva velika takmičenja, je li tako? Dono ti je onu pobedu u Lisabonu koja je naša najveća pobeda, ne znam, mislim, od one Nemačke u Južnoj Africi, znači sigurno u poslednjih 15 godina,
ali mislim da je on mnogo toga radio, čak i pričali smo, naravno sad govorim ranije dok je sve bilo lepo sa igračima, kako on ide, znaš, pa kako ih motiviše pro Portugaliju, ajde bre, pusti me tog Ronaldo, samo mu čuvaj skok, ne zna ništa, ajde šta, Rui Fonte, on stariji od mene, malo na šegu, malo na ovo, malo na ono, ali razbije neku nervozu, neki pritisak, podigne ih da oni misle da mogu i to funkcioniše do nekog. Do nekog, da. Do nekog nivoa i da se ne lažemo i da ti je Guardiola, selektor 3 godine, ovaj tim ima objektivnih igračkih limita. Mi nemamo više, tebi uvijek nešto fali, znaš. Tebi je, objektivno ti nešto fali, tebi je, sjeti se, pre nego što se pojavio Mitrović, između njega i Žigića nisi imao, da. Jel, nisi imao napadača, pa ti igrao i Dejan Lekić i Šćepović i kogod, jer nisi imao taj vrhunski nivo, pa ti je falio, pa ti sad fale bekovi, pa ti je falio neku organizatoru umjesto Dušana Tadića, uvijek je nešto ti fali. Jeste. Sad ti fali recimo i zadnji vez. Iako ti si, da si nekad bio najjači, da si imao i Luku Milivojevića, ajde ranije i Deke Stankovića i Nemanju Matića i to, ja recimo mislim da je Nemanja Matić bi sad bio izuzetno koristan da je igrao ovo evropsko prvenstvo. Svaka čast, Saša Lukić, Nemanja Maksimović, sad ćemo da vidimo Belića, to nije kvalitet Nemanja Matića, objektivno nije. Da. Objektivno nije, samo kad pogledaš karijere, vrlo jasno vidiš gde je ko dobacio i to nije to, znaš, ti imaš brojnost zadnjih veznji, ali ti nemaš igrače koji mogu da hapse sve redom, znaš, i to su neki objektivni problemi, nije to ništa problem, nemaš bekove, nemaš ovo, sad ćeš da imaš bekove, eto, imaš Nedeljković, ovaj mali Mimović, stvarno, rekao sam već da me oduševio, pojavit će se još neko, pa ćeš možda moći tu da nešto promeniš, pa da onda bude drugačije, jer bez Tadića i Mitrovića ti moraš mnogo da menjaš ekipu. Bez Tadića svakako. Ti moraš da menjaš svoju ekipu, da to nije sad ono da ne možeš ti da nađeš igrača kao što je Tadić, ti nemaš takvog igrača. Znači, mislim, realno nemaš takvog igrača. A Vlahović je potpuno drugačiji tip od Mitrovića, znači ti moraš da menjaš skroz princip igre, jer što znači da ti sad ono nešto moraš da obrneš, jer nije mi Pixi ubedio da posle svega može to da izvede. Znaš, zato što u tom, znaš, ti si svoje ideje istrošio, ima uspeha, znaš, ti sad kad polučeš crtu, ti ne možeš da kažeš da je Pixi mandat bio neuspešan, ti si išao na svetsko prvenstvo, išao si na evropsko prvenstvo, došao si do lige divizije A, lige nacije, da. Da se ne lažemo, za nas je to ovo veliki uspeh, evropsko prvenstvo posle 24 godine, sve je okej, okay, ali ne možeš da izgledaš onako. Jeste, da. Samo ne možeš da izgledaš onako i to je nakon problem. Nakon uspona došao je pad, to je sada činjenica i... Nismo u padu još od svetskog. Da, i ne samo to, nego ono što si lepo rekao, da možda ima nekog u stručnom štabu ko bi u dobroj korelaciji sa Pixijem napravio iskorak taktički, možda bi se neke stvari sakrile. Ali generalno postoji realan limit sada i tu šta on kao selektor može da ponuti. A sad još veći izazov, ovo što si rekao, nadomestiti vedete koje su dale toliko i iznale toliko. 3 godine si ti selektor, da si hteo, to se piše od, ajde, možda ne, od svetskog prvenstva, od tih primjenih golova protiv kamera, se piše zašto ne ubaciš i pričalo se, čak ja mislim, ne mogu se setim, su pričali iz upravni odbor Fudbalski savez, pa ko je već pričao, da ne mogu se setim, mislim da se pričalo sa Pixijem da on ubaci nekog ozbiljnog analitičara, bar ili nekog u svoj suči štab, čigledno kad to do sad nisi uradio da nećeš ni da uradiš. I na kraju kraja nije ni pojenta da ga ubaciš, samo da ga ubaciš, a da ga ne slušaš, znači, poenta je onda da ga slušaš, znači neko kome ti veruješ i šta ti ja znam. Mnogo moraš da menjaš sistem igre i zato me zanima. Sad samo je problem što ti protiv Španije nije baš idealan rival da ti sad nešto eksperimentišeš i probaš, a moraš. Ako ćeš da igraš, ti znalo se posnijih. Zato mi nismo mogli da igramo na velikim takmičenjima ništa napravljeno, što se znalo kako mi napadamo. Mislim, ti blokiraš, isključiš Tadića, ti si isključio Srbiju, mislim. To je, ili ok, ubaciš i Sergeja, ali onda to pozadi duva i mislim nije samo njih dvojica i Mitar i to prosto negde u nekom moraš mnogo da promeniš, nije Španija tim protiv koga to treba da se menja, a ovo me zanima, sad zanima me, kažem ti, samo probaj nešto da igraš i da vidimo te, ne kažem da će igrati svi ovi klinci, ali da vidimo te nove snage, znači ti sad do sad, koliko god ljudi sad ono, mi živimo od ono poslednjeg utiska, pa ti sad uzmeš pa svi kritikuju, ne znam, da li Vlahovića, da li Tadića, da li Mitrovića, ali znaš, ko ti je došao od ovih mlađih, a nije da nisu dolazili, pa ti pokazao kao je, mogao bi ja umjesto njih. Ne. To je ono što ja kažem, ti nemaš Dušana Tadića. Taj Mitrović,
ok, on je sad igrao u Saudijskoj Arabiji i nikad nije bio savršen za odbranu i šta te znam, taj Mitrović je trpao golove ako niko nikad. Da, da. Vlahović tek za reprezentaciju, sve u redu, ja bih ga gurnuo da bude prvi špic, a ti moraš još mnogo godina da igraš da bi mogao da se poriš sa Mitrovićem što se tiče učinka u reprezentaciji. Jasno. Znači, i to je sve, kako bih ti rekao, to nisam ja još vidio da su ti se ovi novi ti, recimo Strahinja Pavlović je taj, Strahinja Pavlović je ušao kad je ušao i odmah dao, znaš, pokazao da on može to da igra. Jeste, i on je neko, barem energetski i onim potezima koji menjaju atmosferu, neko koga treba, oko koga treba graditi priču. E sad, da li će to biti dovoljno zato što su te nekad vodili oni koji prave razliku direktno potezima pred protivničkim golom, vidjet ćemo. Mislim da ti moraš da promeniš stil igre u smislu da više ne zavisiš od jednog igrača. Apsolutno. Da moraš da napraviš neki sistem, da tu bude neka mehanika što ne možeš da uđeš na prvoj utakmici, moraš da kreneš da ješ pa na prvoj utakmici. Ovi će svaku kaznu, da ti, grešku da ti kazne i to me malo pašiti da ti onda sad ok, ajde odustajemo odmah posle 15 minuta jer su ovi bolji, mislim. Ovi su bolji i to smo vidjeli na Evropsku. U četvrtak, dakle, od 20.45 Srbija, Španija, tri dana kasnije, 8. septembar, od 18 sati, Danska, Srbija. Koji bodovni saldo očekuješ nakon prve dve utakmice grupe 4 Ligi A, odnosno elitnog ranga Ligi Nacija? 0-1. Da. Znači, mislim, čak realnije 0 i ovo opet nije kritika. Ne, ti ovo je samo realno, poznaš. Realno sagledavanje stvari, igraš protiv prvaka Evrope bez glavnih igrača sa potpuno novom ekipom, da će vjerojatno njih par da prvi put deli teren zajedno i igraš onda protiv Danske koja je okej, nije nas ničim impresionirala na evropskom, ali je opet malo nameštenija ekipa od tebe. Znači, igraš u Kopenhagenu gde recimo Danci kad igraju u Kopenhagenu su stvarno jedna ekipa, kad izađu negde van Kopenhagena, oni, to je van Danske, oni nisu ista ekipa. Tako da je realno da budeš 0-0, ali s tim da sad stvarno moramo da budemo svjesni da je to realno. Znači da to sad više nije, ne znam, odigrali smo, ako sve bude kako treba, mi imamo 0 bodova posle dve utakmice. Prosto kvalitetom ova ekipa, ja se stvarno nadam da će sad, ne znam, neko, ali ne verujem da će baš Aleksić i mi, Mali Ivanović na prvoj utakmici, ako budu igrali, ne znam se bilo ko, da uzmu loptu i da prave show protiv Španaca. To neće se desiti, mislim. Tako da, realno je da bude nula, da se nadamo bodu. A ono što sam hteo te pitam, možda je sad i prerano, ti ćeš mi reći. Pred nama je jedno uzbudljivo svetsko prvenstvo, Sjedinjene Američke Države, Kanada, Meksiko. Da li Srbija sa jednom novom erom, sa ovim istim selektorom, ima čemu da se nada u vezi sa konačnim plasmanom? Jer kako je Pixi već najavio, odnosno selektor Stojković, plasman na novo veliko takmičenje biće prioritet. Jeste, slažem se i biće mnogo teško. Mislim, tu mnogo već zavisi od žreba. Tu baš mnogo zavisi od žreba. I ovo evropsko prvenstvo koje smo mi igrali, ajde da se ne lažemo, grupa nam je bila istorijski laka. A mi u padu. Da, ali je bilo nemoguće. Mislim, to sad, kako bi ti rekao, moraš da poštuješ i ceniš to što te Pixi odveo na evropsko prvenstvo posle 24 godine, jer su ipak prošle 24 godine. A s druge strane, treba da znaš da si bio i za Mađarske bolje od Bugarske, Crne Gore i Litve. Na kraju se strepelo, znači, tu. Da, ok, nema veze, strepelo se, ali si prošao. Hoću da ti kažem, nije baš da si ti briljirao tim kvalifikacijama, ti si bio u dugom, dugom padu. E sad, svetsko zavisi od žreba. Ja nisam neki pretrenut, jer mislim, jako se širi turnir sam, Evropa dobija malo mesto, mislim, jedno viška ili dva. Sad ne mogu ti kažem sigurno, ali ono na što ti aludiraš da se koncept za evropske ekipe neće mnogo promeniti. Da, bit će nagrađeni, mislim, više Južnoamerikanci i Afrikanci. Opet ide jedna ekipa iz grupe, druga, ja mislim, igra u Baraž, ali tako? Skoro sam siguran, ajde, ti da budeš prvi, ja ne znam koga ti možeš iz prvog šešira mislim, i dalje se ni ne zna ko će biti u tom prvom šeširu, ali realno ako gledaš koje će to biti ekipe, teško da ćeš ti preko nekog. A na kraju krajeva ne možemo sad i neke predikcije da dajemo, jer je stvarno nezgodno da ti pričaš o tome, mi ne znamo kako će da
ekipa izgleda to, jer znaš, sad dalje ovo, ok, stvarno povrede sitne i neki porodični razlozi, mislim, ja stvarno verujem da ima i nekih porodičnih razloga i povreda, ali da li bi recimo zbog tih sitnih povreda odustao od one utakmice u Lisabonu, ne bi, nego bi popio, ne znam, neki painkiller i dotrčao tamo i ostavio nogu na terenu, samo da bi, znaš, to hoću ti kažem, promenio ti se ambijent. Da li će oni to da ispeglaju do marta kad je počinju te kvalifikacije, da li će to da bude sve opet ok s ovim igračima, nekim drugim igračima, mislim, nemaš ti tu, opet ti kažem, ne možeš ti da zameniš baš ni Francuska da sad liferuje pet igrača nosioca, pa bi bilo u muci ako ima 500 igrača na lageru, a mi bi morali da onako osjetimo pad rezultatski, da ga osjetimo na više godine. U svakom slučaju, velika iskušenja su pred reprezentacijom Srbije, tu smo da ispratimo. Veliko ti hvala na izdvojenom vremenu. Našli smo te u nezgodnom danu i znamo da si nam učinio. Nadamo se da će svima biti ovo jako zanimljivo. Hvala što ste me zvali. Nadam se ja da će ljudima biti zanimljivo. Bio je to Dejan Stanković, glavni odgovorni urednik portala Mozart Sport. Već naredne sedmice vraćamo se ustaljenom protokolu. Ovoga puta tu je bio moj zgužvani laptop, a nije bilo Filipa Markovića, a vratit će se Filip. Tako da, eto, budite sa nama. Sljedeće nedelje se vraćamo onim standardnim protokolima i free betu i nekim drugim stvarima kao što su prognoze, tipovi. Ovoga puta je to bilo malo onako drugačije. Hvala na pažnji, vidimo se, ljudi.